Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, u emisiji aktualne produkcije Balkan Info, ja sam Stješa Šanović. Naši današnji gosti su dr. Velimir Abramović, dr. Miloš Dimitrijević. Evo, ovo je jedna posebna emisija. Gospodine Abramoviću, vi ste bili malo odsutni iz medija zbog viših problema, ali evo, tu ste, živi i zdravi, da kucnemo u drvo. Problem prilagođavanja tela duhovnim promenama. Znate, to nekad kad se asinkronizuje duh, duša i telo, onda obično na telu se pojave razne čudne somatske promene koje moraju onda da se dovedu u red. To se inače zove bolest običnim jezikom. Kako vi, gospodine Abramoviću, komentarišete ovu celu situaciju sa koronavirusom i svime što se desilo ove godine? Pa, pošto su ovde dva doktora, kao što ste rekli, jedan dečiji lekar, a jedan duhovni lekar, gospodin Miloš. Prvo, šta je u stvari koronavirus, bar kako ja to vidim? To je napad istoka na zapadnu civilizaciju, to je jedan oblik u stvari biološkog rata koji se obavlja preko medijskog prostora, zato što je u medijima najefikasnije plasirati informaciju koja ulazi u sivu masu mozga, u limbički sistem, još važnije preko sna. Znači, to je tu gde se deponuju informacije kojih smo mi nesvesni i na taj način vi u stvari osvajate jednu civilizaciju preko informatičkog sistema. A COVID samo treba da to ubrza. Znači, to je ono što se vidi na televiziji, na internetu, i to je jedan način da se reprogramira onaj deo čovečanstva koji je zasnovan na profitu. Profit je višak. Dakle, sasvim je nenormalno želeti višak. Treba da želimo ono što nam treba, a ne ono što nam ne treba, jer višak nam nije potreba. Dakle, cela ta profitna i slobodna ekonomija mora da ide u istoriju, jer iz informatičke civilizacije ulazimo u sferu naučne duhovnosti i potpuno se menja svet, menja se čovečanstvo. Znači, države kao oblik organizacije ljudske su prevaziđene. Prvo, ja sad recimo imam Viber kojim ja zovem nekoga u Kini, razgovaram sa njim, on sa mnom, čak možemo i na svojim jezicima da govorimo, telefon to već može da prevede. I moje pitanje je sad, šta će meni ambasador u Kini Srbije kao posrednik mene i Kineza? To nije više potrebno. Tako da uopšte sve ono što smo mi znali kao klasičan oblik organizacije društva, to je sada sve prevaziđeno. I kao što kaže Julius Assange, budućnost u Srbiju dolazi prvo, mi treba ovde da smo toga najsvesniji, jer sve je to počeo Nikola Tesla. Gospodine Dimitrijeviću, vi ste izneli u prethodnim emisijama neke prognoze za koje se ispostavilo da su na kraju bile tačne. Šta će se desiti u budućnosti sad na jesen, u smislu da li će biti drugog talasa? Drugi talas nam svakako stiže, mislim, kao što prosto stiže jesen, stiže i taj neki drugi talas. Drugi talas kao i prvi je potpuno montiran. Mislim, ova trenutna situacija koju imamo sa, ajde kažem, blagim opadanjem, pa blagim rastom, pa nekim skokovima, fluktuacijama, valunzima koji postoje u prisustvu, odnosno aktivnosti samog virusa, jesu prosto ponovo nekakva štih proba za taj takozvani drugi talas. I ono što je u jednom trenutku i sam Aleksandar Vučić skrenuo pažnju da će se pomešati, dakle, kako je on sam rekao, međusobno delovati virus gripa sa prosto virusom korona, odnosno COVID-a, plus još nekih virusa koje imamo, da kažem tako reći, svake godine. Ja verujem da je to ponovno testiranje čovečanstva. Kao što je znači, sam prvi talas COVID-19 bio da se vidi kako će reagovati Evropa, kako će reagovati svet u odnosu
samu pandemiju, iako pandemije nema, da se razumemo, znači da bi se nešto proglasilo pandemijom moraju određene brojke biti u skladu, ovo je apsolutno smanjeno u odnosu na te cifre, tako da će i ovde biti svakako štih proba. I moje mišljenje je da će najviše u nekom drugom talasu biti zahvaćene baš te neke daleko istočne i blisko istočne zemlje. Dakle, Bliski istok će eksplodirati u jednom trenutku, znači to je najverovatnije početak oktobra. Nakon toga jug Italije, po nekim mojim saznanjima, prognozama, i svakako Severna Evropa, dakle, skandinavske zemlje i Sjedinjene Američke Države koje će se samo malo stišati, onda jednostavno i zbog izbora i zbog svega drugog u nekom monetarnom sistemu će doći do te vrste eksplozije. Kina ovoga puta neće biti ugrožena kao što je bila u samom početku, i svakako mislim Baltičke zemlje koje do sad nisu imale ozbiljnu krizu će imati ponovno. Gospodine Abramoviću, a koja je poenta bila onog zatvaranja kad smo svi bili proleto zatvarani svugde po svetu? Pa promene odnosa prema poslu, načina života, na svetskom planu, zato što više nije potrebno ići u ofis, kao sad imam ofis, idem tamo, pa ću tamo da dižem telefonsku slušalicu, a ne javljam se od kuće. Ne, sad imate kompjuter, imate svoj terminal, odakle možete da obavljate 90% poslova koji postoje danas u svetu. Prema tome, uopšte nije potreban više poslovni prostor u ovom obliku kako postoje. Ali ljudi na to moraju da se naviknu. A onda ih treba uplašiti nečim što je važnije od toga da svaki dan idu na posao i da im razbijete, kako bih rekao, te okvire sadašnjosti u kojima, ili svakodnevnog života, u kojima su do tada živeli. I to je najbolje preko malog nevidljivog neprijatelja virusa koji ne može ni mikroskopom da se vidi, samo elektronskim, ne može običnim. Znači, vi morate od nevidljivog neprijatelja da se krijući i spasavajući sebe u stvari prilagodite novoj civilizaciji koja nastupa na celom planetarnom planu. Mi u stvari ujedinjujemo na taj način informatički ceo svet. I to je po meni očigledno. Druga je stvar, što će ovo dovesti i do razvoja elektromagnetske medicine. Znate, jer oni mali pajkovi tog virusa, oni imaju određene frekvencije. Ako napravite peptid koji rezonira na toj frekvenciji, vi možete da zadovoljite taj, da kažem, virusni napad na ćeliju, pošto taj pajk ima frekvenciju koja se vezuje na receptor ćelije. Tako da elektromagnetska medicina jako jednostavno rešava problem ne samo korone, nego virusa uopšte. Virusa uopšte svih infekcija. I to ne ubijajući viruse, nego upravo u smislu Tesline etičke naučne harmonije, a to je samo imobilizacijom. Znači, ja se samo branim ne ubijajući neprijatelja. To je u stvari ta nova elektromagnetska medicina, vibraciona, kvantna, ima ona razne nazive, ali to je nešto što će sada da bukne u celom svetu kao sledeći trend nauke. Sad, da bi se ta medicina razvila, potrebna je nova fizika, a novu fiziku imamo u muzeju Nikole Tesle, 37.000, da kažem, dokumenata naučnih etarske fizike koje on radi od 1905. do 1943. Potpuno nepoznatih javnosti, niti su objavljeni, niti su proučeni. Tu je ta nova nauka. Sve je kod nas, to hoću da kažem. I mi mora toga da smo svesni, da mi treba predvodimo čovečanstvo. Pa taj novi svetski poredak, to je naš poredak. To smo mi izmislili. Mislim, Tesla, ako je Tesla Srbina, onda je i to srpsko. Novi srpski poredak samim tim. Novi srpski poredak, potpuno. Ali ne Srbina shvaćeno kao etničkog pobunjenika. Duhovne odrednice. Nego u smislu duhovne odrednice. I to je definitivno tako. Mislim, ko toga bude presvestan, on će pre ući u novu eru i bit će mu sve jasno. I ja sam imao, da kažem, tu bolećivost prema tradiciji. Pa naravno, ja sam iz pravoslavne porodice koja je posle prešla u komunizam. Jer u stvari hrišćanstvo i komunizam to je jedna ista stvar. Jedan miks, da. To je jedan miks, to je pokušaj u stvari da se na zemlji ostvari carstvo nebesko. To su hteli komunisti. I zato su bili fanatici koji su ličili na hrišćanske fanatike iz ranohrišćanskog perioda. To je potpuno isti duh. Iako su ovi tvrdili da Boga nema, a ovi su sve radili u ime Boga, ali su se žrtvovali do kraja. A šta je Bog? Postojanje. Znači i komunisti su bili i tekakvi vernici. Pa jeste, sam Karl Marks
Sam Karl Marx kad je pisao manifest komunističke partije, zajedno sa Friedrichom Engelsom, znači gde ga je pisao? U Londonu. To je prva stvar. Druga stvar, on je bio nesvršeni teolog i to se zna i onda je on u suštini, poznajući s jedne strane mornaričko pravo, s druge strane teologiju hrišćansku, napisao manifest komunističke partije po uzoru na hrišćanstvo. Tako da on je faktički izbacio one delove hrišćanstva koji su bili pseudodogmatski, a on je taj koji je instalirao dogmu i instalirao je potpuno dogmu na zemlji. Znači, sama komunistička partija i generalno komunistički sistem astrološki dolazi sa otkrićem Neptuna. Neptun mi znamo da je opsena, zavera, magla, znači sve što je negde skriveno, tajno i tako dalje. On je potpuno iskoristio čak i simboli komunizma su simboli koji su biblijskog značaja, zapravo i hebrejske kulture i onda ih je na neki način instalirao kroz komunizam. Ali sad, šta je Karl Marx uspeo da postigne time? Pa uspeo je da postavi ideal Edenskog vrta faktički na zemlju, a onda mu se desio Jerihon. Mislim, njemu lično, ja to tako doživljam. Kao je, mislim, Friedrichu Engelsu, koji je bio industrijalac, koji je pokušao da sprovede komunizam u praksi. Pa se onda desio krah njegove industrije i onda je napisao Anti-Düring, gde je bila zapravo potpuna kritika komunizma, što je opet interesantno i njegovo vraćanje određenih hrišćanskim vrednostima kojima nije mogao da se vrati jer je spoznao da su to dve potpuno iste stvari, lice u ogledalu. Karl Marx je bio Jevrejin kao Isus Hristos, a Tesla je bio Srbin. I meni nikako nije jasno zašto su Srbi podržali i komunizam i ovoliko fanatično podržavaju sada hrišćanstvo, a da nisu svesni da je Tesla taj koji je na razmeđu civilizacija prostora i vremena. Znači, civilizacija koja radi na rezonanci, na rezonantnoj tehnologiji, to je temporalna civilizacija. Znači, ali to je ceo niz civilizacija koje on završio i ceo niz civilizacija koje on počeo. I zašto on je u svesti ljudi na pravom mestu, a to je taj koji kao religijska figura zamenjuje sve ove dosadašnje religije. Pa on je, mislim, vrlo jasno rekao, kaže, ja sam jako religiozan čovek, ali ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. Pa naravno, to je emanacija svetlosti iz božanske sfere, odnosno Bog koji može da shvati ljudski um. Pazite, stvoritelj je nesaznatljiv ljudskim umom, ali postoji emanacija stvoritelja koja je jezgro univerzuma, nelokalno jezgro, ono se nalazi svuda u svakom čoveku i na svakom mestu, znači ne samo u crkvama, kao to je zgradi i kad dođe čovek u odori, sad on predstavlja Boga i to je Bog, a sad mi ovde u studiju smo van Božije egzistencije, jel da? Pa mislim, to je van pameti potpuno tako nešto razmišljati. Zato je njemu bila bliska Crowleyeva filozofija. S druge strane i Gurdjieffovo učenje, teozofija, pa jeste, da. I mislim, taj njihov sastanak je recimo jedna interesantna stvar. Pa bio je taj sastanak Velike četvorke, nešto pred ekonomsku krizu, one 29. godine, desio se sastanak. Dakle, u stožeru Teozofskog društva u Sjedinjenim Američkim Državama, u San Francisku, dogodio se sastanak između Gurdjieffova, Alistera Crowleya, Nikole Tesle i Korzirijeva. I njih četvorica su faktički slutili, znali šta će se desiti. Znači, shvatili su da je svet otišao u tu neku polarizaciju. Mi sad idemo u tu polarizaciju i da će se kompletna frekvencija promeniti. I doći će rat. Jer kako nastaje rat? Znači, mi kad pogledamo ovde sa neke zemaljske strane, mi imamo određene uslove za stvaranje rata. Dakle, da li mi imamo neku bolest koja onda stvara glad, pa glad stvara ratove, ili prosto imamo nekakva sukobljavanja velikih sila, takozvanih, pa onda određene velike sile zahtevaju ratove zato što žele ponovnu podelu sveta. To je priča za malu decu. Realno, ratovi nastaju onda kada se frekvencija poremeti, jer sve je u frekvenciji, sve je u vibraciji. Dakle, sve oko nas vibrira i mi sami po sebi. Sad, samo neko to može da iskreira. U ovom slučaju, cionisti su potpuno ovladali tom vibracijnom tehnikom da bi stvorili
kolapsnu situaciju i rat. I njih četvorica su to apsolutno znali, oni su predvideli. Evo, profesor je tu, zna da je Nikola Tesla predvideo početak rata i jednog i drugog i kraj, isto tako. Tako da, istu tu priču imali su i Alistair Crowley, koji je bio aktivan učesnik kao prosto deo MI6 službe, ali je bio ubačen u određene nacističke redove. I poznato je da je u Londonu, zahvaljujući njemu, dakle, 1943. godine stradalo 9 sveštenica u jednom ritualu da bi Englezi uspeli da prosto probiju nemački front. I Hitler je imao isto tako jak okultizam, ali on bio baziran na cionističkom učenju. Dakle, bez obzira što su cionisti nevernici sa stanovišta ortodoksnih Jevreja, oni su ipak zloupotrebljavali kabalu. I Gurdžijev je to znao. Gurdžijeva su pokušali 4 puta da likvidiraju, tako da je on 4 puta preživeo atentate i najduže poživeo od svih njih. A Korziri nesrećni, on je bio mlad, on ima svega 20 i nešto godina i, mislim, nakon rata je završio u Gulagu, odnosno bio potpuno zatvoren zbog toga što je znao. I on je, poznati su njegovi eksperimenti sa stratosferom, sa tim biopoljem zemlje, komunikacijom preko crnih ogledala, tako da sve to ima veze sa frekvencijom. U ovom trenutku frekvencija planete se menja, kao što se menjala i tada. Dolazi do te opšte polarizacije, kako društvene polarizacije, ono mora biti pod uticajem energije, ali i pod drugim ljudskim faktorom, jer čovek je taj koji energetski deluje. I kroz te energetske simbiom platforme sa drugim ljudima ili kroz, ajde kažemo, određeno praktikovanje ritualnih tehnika, dolazi do promene frekvence. U kom smislu? Znači, imamo Eliphas Levija koji je u transcendentalnoj magiji dao 3 zakona magije. Dakle, kako magija funkcioniše. Pritom, on je mislio na high magic, odnosno hoch magic, rituale visoke magije, gde kaže da je prvi zakon magije zapravo zakon volje. Što znači da našom voljom mi možemo da prebacimo sve naše misli, odnosno vibraciju, frekvenciju na bilo koji objekt, odnosno subjekt. Drugi zakon je zakon astralnog tela, to znači da koliko je naša volja jaka, mi možemo na astralnom planu da prosto delujemo bilo gde. A treći zakon, ne i najmanje važan, je takozvane kosmičke korespondencije. Dakle, postavljanje ja, kao i ja sam u centru univerzuma, dakle, mikrokosmos, makrokosmos, simbioza, jednostavno međusobno delovanje i na taj način vi postižete efekat koji je globalne prirode. I to se dešava i sada. Znači, to ne postoji ništa mimo toga. I sve je u vibraciji. I sve je u apsolutnom kretanju. Ne postoji statičnost osim u današnjoj fizici koja, kako profesor kaže, uopšte nije upotrebljiva, odnosno mora da se menja. Gospodine Abramoviću, da li je Crowley zaista radio za britansku kraljicu? Pa ne baš za kraljicu, ali je radio za britansku obaveštajnu službu. Pa koliko je ona radila za kraljicu, toliko je i on radio. U Britaniji imate 2 linije, imate taj City, u stvari, City of London, to su bogataši, a imate i kraljevsku kuću, koja često, da bi ostala u svetskoj igri, uradi poteze koji su nerazumljivi engleskom narodu. Kao što je, recimo, to uradio kralj Đorđe kada je odbio ruskoj carskoj porodici azil, koji je Lloyd George izglasao na vladi. I Lloyd George dolazi kod kralja i kaže, što ste, evo, cela vlada, parlament, svi su za to, pa tu su, šta sad, dobro, u redu, car ruski i ovaj mali carević koji ima, ne znam, 12 godina i tu su ove devojke i to, mislim, šta znači porodica? Hajde, dobro, ako će cara i da streljaju, ali ove druge. Međutim, kralj drži to 15 dana sa strane i kaže, ta porodica ne može da živi ovde. Iz toga sam ja zaključio da nije ni streljana nikad carska porodica. Nego šta se desilo? Pa ništa, samo su sklonjeni. Poskriveni su samo. Pa znate, a ima i razlog, ja sam ih dao. Kad je ovaj film Matilda
odakle je ljubavnici cara Nikolaja izašao u Rusiji i tu je crkva napala, ali je to, da kažem, finansiralo i promovisalo Ministarstvo kulture. Mislim se, šta je sad tu? A to je jedan od vrlo uticajnih ljudi u Ruskom ministarstvu kulture je brat Nikite Mihalkova, koji se drugčije zove Končalovski, ali mu je to rođeni brat. Se uzeo po majci da bi se razlikovali. Sad mislim se, a otac Nikite Mihalkova je radio u KGB-u kao pratilac Wolfa Messinga, koji je bio direktni parapsiholog, da kažem, i prozoritelj Staljina i Berije. I to jedan sjajan, ne mislim... Sjajan psihotroničar, da. Psihotroničar. Sad šta? Mislim se, pa oni moraju nešto znati o Matildi što mi ne znamo. I ja onda prevrnem razne čitabe i šta nađem. Lenin, dakle, prelazi front u vagonu sa anagramom sa anagramom šefa generalštaba nemačkog i dolazi u Moskvu. Tu ga sačekuje potpredsjednik vlade Kerenskog, s kojim Lenin neće da se pozdravi uopšte, ide pravo u Smoljnik, gde počinje revolucija, tamo je već Troski, i sad kreću oni u akciju. Međutim, u toku dana, to veče, oni sede, on, Trocki, Kamenjev, Zinovijev, Buhari, nekoliko njih, sednu u voz i odu u Sankt Petersburg, u Taurijski dvorac, a to je kuća Matilde. Šta će oni? Znači, tu se održava prvi boljševički sastanak kod Matilde, kod ljubavnice, odnosno balerine Bolšog teatra, koja je uz to Kšežinska, Poljakinja, a ko vodi čeku? Pa Đeržinski, takođe Poljak. Šta je sad? I ja onda uključim, jer pasite, nikad ne možete imati neka dokumenta o pravim tajnim dogovorima. To se čak ne radi ni rečima, to ne vredi ni da snimate, oni imaju svoje znake, to morate znati totalno šifre, on namigne levim okom, što sad vi znate šta, i tako dalje. Hoću da kažem, tu vam dokumentacija ne pomaže, ali može da pomaže jedna dublja logika zbivanja, jer u životu vladaju prirodni zakoni. Dakle, ukratko, car je u stvari preneo ingerencije ohrane na Đeržinskog. Oko 70% ohrane je prešlo na stranu revolucije, oko 30% je ostalo sa belima i onda su njih jurili po Evropi i to. Znači, zašto bi streljali cara koji u stvari pomogao revoluciju? Sad, razlog zašto je car pomogao revoluciju? Pa evo zašto. Sa, da kažem, kubetom pravoslavne crkve, sa krstom i sa carskom idejom, vi niste mogli dalje da širite Rusku imperiju. Tu bi bile granice, jer ljudi imaju druge vere, drugo razvija se potpuno moderno doba i tu sad Englezi ulaze s kapitalom početkom 20. veka i tu se sad Rusija evropeizira, nema ništa od toga da azijska tajna društva recimo mogu da preuzmu, da kažem, ezoteriju Ruske imperije za sve taj Badmajev, Tibetanac koji je sredio ovoga Raspućina. To je bila ta borba Badmajeva i Raspućina. Raspućin je došao iz crkve. Ezoterijska borba. A posle Gurdžijev je pravio božanstveno 910. On je napravio balet Borba magova. To je on ima dvojici. To je ta. I hoću da kažem, onda odjednom vi shvatite da je u stvari ideja caru, kako su mu predočili, bila sledeća. Vidite, idemo sada na svetsku scenu. Znači, širimo Rusku imperiju i jedino što možemo da uradimo to je da uzmemo ovu revolucionarnu ideju i radnici su svuda. Radnici nemaju, tako i počinje komunistički manifest, radnici nemaju domovinu, svuda imate radnike. To je početak komunističkog manifesta. I šta to znači? Pa znači svetsku revoluciju. Ko to kaže? Lenin. Pa to smo imali sad sledećih 100 godina. O tome se i radi. Jeste Stalin mnogo uradio, jeste sve, ali ko je njih u stvari jedini prevazišao? Pa to je Tesla. Jer ko je osvojio svet? Nije Džingis Kan, nije Hitler, nije Napoleon, nije ni Stalin, nije ni Lenin, nego mobilni telefon. Aleksandar Makedonski. Nije ni Aleksandar Makedonski, stigo je do Indije, ali to nije dalje mogu. Hoću da kažem, odjednom Tesla, znači umom, dajući ljudima igračke koji će svi da koriste s oduševljenjem, a to su mobilni telefoni i kompjuteri. Kompjuter ne bi radio bez end logic gate i logičkog kola, koje je kritično kolo u digitalnim sistemima u svakom hardveru. Bez Tesla ne bi radio ni jedan laptop i tako dalje. A znamo za bežični prenos i to se. I sad šta?
On je u stvari, da kažem, preko svojih izuma osvojio svet neprimetno i bez sile. To je božanski čovjek. Postavio težište nove civilizacije. Pa da. A hrišćani su spaljivali Aleksandrijsku biblioteku. To im baš ne služi na čast, jel da? Nikako. Gospodine Dimitrijeviću, pomenuo je gospodin Abramović azijska tajna društva, pošto znamo da recimo anglosaksonskim svetom upravljaju tajna društva. Da li je to slučaj recimo u Kini ili Japanu? Mislim da ta anglosaksonska tajna društva upravljaju i što se tiče Kine, a i boga mi Japana od Drugog svjetskog rata. Vidite, Japan se ne bi podigao da nije dve stvari. Znači, nakon uništenja u Drugom svjetskom ratu i prosto atomskih bombi koji su oni iskusili, njima je trebala nekakva vrsta pomoći. Sad, zvanično, sile saveznika nisu mogle da pomognu Japanu, jer bi to bilo apsurdno, međutim, putem tih anglosaksonskih tajnih društava su i na određen način pomagali. Kao što i danas japanska civilizacija ima direktnu konekciju sa time preko tržišta. S druge strane, Japan je jedina država na svetu koju možete da opišete kroz istoriju mača. Znači, njihov kult katana, šurikena i određenih oružja kao i njihovih veština borilačkih, ali taj kult zen budizma koji je zapravo jedini ispravan budizam, odnosno na čan budizam kineski koji nikako nije ispravan. Japan ima jednu tendenciju razvoja civilizacije u tom nekom tehnološkom smislu, ali ne zapostavljajući duhovnu važnost svega. I oni su toliko sebe istrenirali, jer oni su mala zemlja, kojima, kažem, trebala pomoć. I određena anglosaksonska društva, dakle, vi u ovom trenutku i u Japanu imate jaku masoneriju, samo se o tome uopšte ne priča gotovo. Nemate hrišćanske redove, ali jednostavno imate hrišćansku masoneriju, recimo ritual Yorka je tamo izuzetno značajan, izuzetno jak, takođe takozvana crvena masonerija je izuzetno jaka u Japanu. Pored njihovih lokalnih, hajde kažem, prosto kultova koji postoje, upražnjava se, recimo, kult mitraizma, ali isto tako i zen budizma, dakle, sami budisti, odnosno kult Sidarte, Bude, kako god je tamo, izuzetno prisutan. To je više sada širenje uticaja, ajde kažemo, istoka prema zapadu, koji istovremeno sa širenjem tih anglosaksonskog uticaja prema istoku dobio ono što se u pravom smislu te reči naziva hermetizam. Ja sam pokušavao nekoliko puta da objasnim šta je hermetizam, s obzirom da ljudi ovde imaju pogrešnu predstavu da je to neka manjinska religija, da je to neka sekta, da je to već, ne znam, nekakvo učenje koje dolazi sa nekim mnogobožačkim, ajde kažem, kultovima kako Evrope, tako i Azije, a zapravo hermetizam je spoj mudrosti i iskustva istoka i zapada u jednoj tačci. I to je ono čemu svet generalno teži. Tako da, zato hermetizam ima posebno mesto, jer ono može da ujedini i istok i zapad. Ali pazite sad ovo, mi stalno imamo tu vrstu podele. Čitav svet kroz vekove imamo istok-zapad. Mi uvek smo pričali tako, zapad ovo, istok ovako. I uvek je podela na bliski istok, daleki istok, pa tamo neka zapadna civilizacija i slično. A u jurisdikcijama imate podelu na severnu i južnu. I onda tu dolazi do određenog nesklada. Znači, u principu ne postoji ni istok ni zapad, postoji samo jedna tačka i nekakve kulturološke razlike koje su bile tako reći nepostojeće. A onda su se napravile jasne deklarisane razlike. I nakon toga imate tu podelu na sever i na jug. I uvek imamo ideju da je sever bogatiji u svim državama, a da je jug siromašniji. Međutim, jug je onda više bogat duhovno, a sever manje. I u tom nekom kontekstu vi stalno imate svet u podelama. Svet je zapravo jedno. I to je ono što je i Tesla pokušavao da na izvestan način objasni
Tesla je bio taj koji je upražnjavao određene hermetičke rituale, koji je jako dobro poznavao hermetizam, takođe i kompletno učenje Alistera Crowleya, pa imate čak i u jednom hollywoodskom filmu gde Tesla glumi David Bowie, kada u kadru se nalazi sa knjigom Liber Alver Legis, odnosno knjigom zakona Alistera Crowleya. I to je samo implementacija onoga što, recimo, ljudi uglavnom ne znaju i ne obraćaju pažnju. Ali Tesla se jako puno bavio izučavanjem upravo Gurdjijeva i teozofije, Helene Petrovne Blavatske i svakako dela Elifa Levija i Alistera Crowleya, koji je na neki način tvrdio da je njegova inkarnacija. Kasnije će, recimo, Kenneth Grant tu stvar potvrditi. Grant je neko koji jedini živi, bio do skoro živi učenik Alistera Crowleya. Tako da i ta vrsta, ajde kažemo, kulta Ordo Templi Orientis, odnosno reda istočnog hrama, jeste vrlo naslonjena i na teozofiju, ali je isto tako naslonjena i na tu vibracijnu medicinu koju je profesor spomenuo na početku i da je sve prosto u vibraciji. Imate kristaloterapiju, imate kvantnu medicinu. Kvantna medicina je do pre 10 godina bila više upražnjavana na istoku nego na zapadu. Sada ima tu tendenciju da zbog anti-aging medicine se prosto više koristi na zapadu, suštinski se ne koristi više, koristi se isto, ali posredstvom određenih mašina, takozvanih kvantnih mašina koje emituju te fotonske signale i prepoznaju određene vibracije samih bolesti kod nas, vi ste u prilici da kroz neku naizgled jednostavnu aparaturu dobijete kompletnu dijagnostiku, dakle kompletnu anamnezu svih vaših bolesti tokom čitavog života. Dakle, gde će vam ta mašina precizno reći kad ste imali upalu pluća, da li ste imali šarlak, da li ste imali bilo kakvu drugu zaraznu bolest i u kojim godinama i koje su posledice ostavljene po vas. I sad, mašina je u pravu, a određeni kultovi nisu. Znači, sa stanovišta, recimo, većine naših gledalca, šta se dešava? Kad kažete vibraciona medicina, pomenete Indiju i tako dalje, momentalno to nekakvo sektašenje, a odmah je to kult đavola, satanizam, šta ja znam, a kad imate jednu kvantnu medicinu koja je bazirana na tome sa određenom aparaturom, onda je to ispravno. Te mašine su smišljene Teslinom tehnologijom. Te mašine danas rade upravo kroz ljude koji su kroz određene kultove doveli do toga da jednostavno saznanjem te, da kažemo, savremene fizike, kako funkcioniše vibracija kristala. Znači, vi imate kristal, svi mi znamo šta je kvarc. I taj kvarcni kamen, imamo recimo neki gorski kristal koji je najpoznatiji, pa imamo neki rozen kvarc, pa opet neku drugu vrstu kvarca, ametiste i šta znam, citrine, jednostavno dolazi do vibracije eho tačaka koji se nalaze u kristalnoj rešetci. Svaki kristal ima svoju rešetku, uključujući recimo kristale vode. I upravo programiranjem i reprogramiranjem tih kristalnih rešetki, znači dolazi do jednostavno prepoznavanja određenog spektra bolesti kod čoveka. Samim tim, ako to prepoznamo, možemo da reprogramiramo kristal da isceli tu vrstu bolesti. I to je način iscelenja ili samo iscelenja. I čovjek je sposoban za to. Samo su mi suviše ogrezli u materiju, suviše pratimo ovu današnju fiziku koja potpuno nema veze sa životom, i onda na tome je bazirana i ova zapadna medicina. Ja ne kažem da tu nema inteligentnih ljudi, stručnjaka u zapadnoj medicini u određenim oblastima, ali ti stručnjaci se sve više opredeljuju za takozvanu alternativnu medicinu, što zapravo nije alternativna, nego tradicionalna, i ona je mnogo starija od ove zapadne, koja koristi upravo te vibracione formule, vibracione tehnike, samo kroz današnju aparaturu i tehnologiju. Gospodine Abramoviću, ko upravlja Kinom? Beli lotos. To je mandarinsko tajno društvo gde je bio recimo Čuelaj. Mao Tse-tung, to vam je crveni Tong, oni rade s vojskom. Zeleni zmaj radi sa ekonomijom, to su trijade, a Beli lotos radi sa duhovnom, da kažem, sferom, ideologijom, strategijom celokupnog naroda.
tako da oni upravljaju kinom, jeli, pošto uvek ide sve iz duha, pa ja tako gledam tu hijerarhiju. Prvo ide duh, pa onda ide vojska i ekonomija, jeli. Vojska je pre ekonomije, jer vi kad uzmete vlast, lako onda osvojite banku, jel da? Znači, to je suština, prvo suverenitet. Prvo ide duhovni suverenitet, znači kako se oni u stvari u svet ideja implementiraju. Šta je to? A to je taoizam. Beli lotos je čist taoizam. Dakle, to je prirodni put. Kinezi nemaju Boga stvoritelja, nemaju taj pojam uopšte, kao mi ovde na zapadu, kao i neka druga azijska društva i kulture. Nego samo prirodni put, znači koji je nelokalna tačka u beskrajnom univerzumu. Sad, ja bi dodao da u stvari ono što zovemo osnova ili beskonačnost, da je to zapravo večna sadašnjost i onda dobijemo jednu zapadnu tehnologiju iz toga koja objašnjava Teslinu rezonantnu fiziku i etarsku fiziku. Mislim, to se sad sve spaja, jer Tesla je Lordu Kelvin. Lord Kelvin je 1902. godine bio u Americi kao član Gornjeg doma, on je bio tamo u političkoj posjeti. Međutim, najzanimljiviji sagovornik u tom trenutku mu je naravno bio kolega, fizičar Tesla, jer i Crookes, i Lord Kelvin, i Oliver Lodge, oni su svi bili lično Teslini prijatelji i oni su u stvari se sve vreme dopisivali. Dakle, Lord Kelvin je u tom trenutku odbranio Teslu, jer Tesla je poslao jedan energetski zrak na Mars, koji se reflektovao od Marsa, to su sve observatorije primetile, i onda je on dao izjavu u novinama da to je u stvari razgovor sa Marsom. On je rekao, razgovarao sam sa planetom Mars, ne sa Marsovcima. Naravno, štampa je to dohvatila, pretvorila u Marsovce, čak i neki profesor ugledni crtao te bića na Marsu, kako izgledaju mali, ne znam, male bakterije na Marsu, pa kako izgleda Marsovac, i to je, tada je nastao, pošto je ofarbao te u zeleno, od tada je nastao da su Marsovci mali zeleni, da su to Marsovci. To ide iz 902. godine, u stvari iz te polemike sa Teslom. Uglavnom dođe Lord Kelvin i kaže ovako, Mars is signaling New York. New York Times, veliki Lord Kelvin kaže, ako Tesla kaže da je to tako, onda je to tako. Od reči do reči. Potvrdio. I kad se vraćao došao je sa suprugom u Ameriku, Kelvin, i kad se vraćao natrag, Tesla je njemu poslao na brod cveće za suprugu i koju knjigu? Le Grand Initié, veliki inicijanti, to je veliki posvećenici, Edward Shire, to je francuski jedan teozof, to je udžbenik u stvari teozofi, gde se govori o sledu civilizacija, znači prvo ide Rama, pa ide Krišna, pa onda ide Isus i tako dalje, a kaže Platon ima poluinicijaciju. Vrlo zanimljivo, to je na mene ostavilo utisak ta procena. To je on poslao tu knjigu, da ima, naravno, putovalo se 7 dana do Engleske, da čita na brodu. Jer šta? Kaže Helena Blavatsky, nema više religije od istine. Pa naravno, kućete lepšu rečenicu za jednog čoveka koji se bavi naukom. I Tesla je smatrao da u stvari spoj nauke, oduhovljene fizike, znači fizike koja ne radi samo sa eksperimentima i samo sa matematičkim jezikom, nego radi sa samim prirodnim zakonima koji su vančulni, koji su u stvari ekstrasenzorni. Univerzuma. I šta tu treba primetiti? Pa jedino zakoni koji proučava nauka, oni su neprekršivi. To su Božji zakoni. A ne budalastih 10 zapovesti, ne ukradi, ne ubij, ono koje se krše sad u ovom trenutku dok mi govorimo. Pa kakvi su to Božji zakoni koji se krše? Dozvolite, ja toliko verujem u Boga duboko da smatram da je on dao zakone koje ja treba samo da shvatim, a ne da mogu i da ih prekršim. Zakon je moralno neutralan, viši kosmološki zakon, i on pokriva sve posledice, znači sve varijante, a naša svest ima tu slobodu da, shvativši zakon, bira povoljne posledice tog zakona. Znači, zakon gravitacije meni može da posluži da sazida makropolj i da bacim čoveka kroz prozor. O tome se radi. A jedan isti zakon. Znači, potrebno je, zašto je Bog dao čoveku um? Pa valjda da nešto razume. Mislim, da razume Božije delo, ne samog stvoritelja, jer mi Boga shvatamo postojanjem. Dakle, ne logički,
Ne možemo logički ili ne damo dati definiciju Boga. To znaju recimo i katolički teolozi, da je teologija negativna teodiceja. Znači, nauka o Bogu je negativni govor o Bogu, to je poricanje Boga. Nemo o tome uopšte da pričam. A tek naši sveštenici koji govore u ime Boga, to je jedan teški primitivizam. Znate, po Levi Brilu šta je primitivna svest? Ona koji se poistovećuje. Sveštenik se poistoveti sa crkvom, pa se poistoveti sa narodom, pa se poistoveti sa Bogom. Pa parceliše nebo kako mu odgovara. Parceliše nebo, mislim, to ne može tako. Znate, to je jedan primitivizam na koji onda kosmos odgovara negativno i taj narod nestaje sa scene koji se tako ponaša i koji ima takve predvodnike. Mi smo deo takvog jednog naroda, pa zato mogu da govorim, da kažem, iznutra. Ne s polja, nego kao insajder tog naroda. To je tragedija. Određen način Rusi bi nestali da nisu imali komunizam u tom smislu. Da, komunizam je ozdravio. Ma ja sam išao, vidite, ja sam imao svoj pravoslavni period vrlo jak u doba komunizma. Jer u doba komunizma su zaista u crkvu dolazile bakice i dekice koji su verovali. Ja govorim o emociji. Ta emocija je bila privlačna i vi dođete u crkvu i prijatno se osjećate. A idete danas u crkvu. Prvi red su tajkuni, drugi red su političari. Toma Nikolić gradi crkvu, pa ja neću da uđem tu. Pa nije samo on. Pa to. U Kruševcu imate ovoga Gašića na ovome. Pa čekajte, na freskama, da. To je tako težak primitivizam. Onda uopšte mešanje crkve u politiku, to derogira religioznost tih vernika. To je katastrofa za crkvu. Ljudi uopšte nisu svesni da ovo sad što se desilo pre neki dan kao pobeda u Crnoj Gori, kakva crna pobeda, pa to je katastrofa. Totalna katastrofa. U kom smislu, gospodine Abramović? U svakom smislu. Prvo lomi se kičma državi Crnoj Gori. Zašto? Kad se Milo je teo da preobuče, to ja tako shvatam, da preobuče Srbe u Crnogorci i da se provuče u NATO, ovamo, onamo, i da na neki način sačuva koliko toliko, da kažem, taj nacionalni identitet, da ga zove drugčije. Pa i gušter promeni boju kad je opasno, od crvenog postane zelen. Mislim, ako treba. To se tako radi. Međutim, nije uspeo očigledno. I sad se cela stvar se sada premeće, ali srećno sve vode Englezi i Krivokapića i ovoga Amfilohija, pa će da srede to sve. I za svega su Englezi. Pa, da. U konkretnom slučaju, da. Malo drugačije viđenje stvari u Crnoj Gori. Ako smem da kažem. Naravno smeti, što ne biste smeli. Crnogorska takozvana opozicija, koja je sad onako u blagoj prednosti u odnosu na, da kažemo, trenutnu poziciju Mila Đukanovića, odnosno DPS-a, je nešto što smo mi imali u Srbiji pre 20 godina. To se kod nas zvalo DOS, ali tako. Sad mi imamo istu situaciju i tamo i znamo kako se ovde završila priča DOS-a, dakle ne samo posle ubistva premijera, ne aludiram da će budući premijer Crne Gore biti ubijen, ali će se svakako ta vrsta koalicije raspasti. Oni imaju totalno drugačija programska načela. S jedne strane, ja bih rekao da je to mudar potez Mila Đukanovića. Jer to je, kad pogledate, on ima 2 godine mandata kao predsednik. Ako kao predsednik daje mandataru, dakle, određenu vrstu vlasti, izvršne vlasti, on kad imenuje mandatara koji će biti iz redova opozicije i ta vlada jednostavno propadne, njegov rejting će se podići. I on će ponovo faktički kroz recimo 2 godine dobiti titulu predsednika ili možda postaviti nekog svog na mesto predsednika, a i na sledećim parlamentarnim izborima prosto može da se ponovo uhvati vlasti. Sad, to je jedan scenarij. Drugi scenarij je napraviti vanredno stanje i onda šta? Predsednik po Ustavu Crne Gore je opet kao i kod nas vrhovni komandant. Dakle, on ima apsolutnu vlast. I to je na neki način rad iz sprega sa Amfilohijem. Ja to ne bih uopšte vidio kao nekakve 2 struje. U krajnjem slučaju, to je način da Crnogorska crkva nikad ne postoji, to je način da se napravi rat u Crnoj Gori i da Crna Gora, kao što sam već rekao, što je predviđeno Markosovim planom, nestane. Znači, da nestane kao država, ne kao teritorija i ne kao narod. Međutim, imate one Crnogorce koji u ovom trenutku pripadaju
toj nekoj klerofašističkoj struji koja faktički vodi Amfilohije, odnosno predvodi ova takozvana opozicija, kažem klerofašistička zato što je Amfilohije pripadnik klera, je li tako, on je duhovni otac Srba u Crnoj Gori, a s druge strane imate taj neki fašistički pristup tih četnika, tako reći, koji su se ponovo povampirili unutar Crne Gore. I s druge strane imate tu nekakvu natovsku struju, nazovimo je takvu, Mila Đukanovića, i vrlo je izvesno da sada, evo 6. je, čini mi se, zakazan miting podrške Milu Đukanoviću i DPS-u, da može da se desi opet ona ista priča koju smo mi već imali u Srbiji za vreme Slobodana Miloševića, a to je miting i kontramiting. Dakle, i da to bude inicijalna kapisla za nekakav sukob. Već je to počelo, već se dole zvecka oružjem. Zvecka se u Crnoj Gori oružjem poslednjih 3-4 meseca onako ozbiljno. I ja ne vidim ovo kao pobedu, ja ovo vidim kao poraz. S obzirom da su i Crnogorci i Srbi skloni da slave svoje najveće poraze, ja mislim da je ovo potpuni propast crnogorskog naroda i srpske duhovnosti. Ja bih tako rekao, odnosno duhovnosti Srpske pravoslavne crkve, koje na jedan izvesan način više i ne postoji. Znači, Srpska pravoslavna crkva, ja sam mnogo puta rekao, za mene je to firma koja je zadužena za pružanje verskih usluga, koja ne plaća PDV, jer je oslobođena plaćanja PDV-a, a barata sa jako mnogo novca. Ja znam da se to vašim gledalcima neće dopasti, ali to je istina. Dobro, rekli ono što vi mislite. Da, ali to je definitivno istina. Imate da 22 vladike, imate 18 vladika koji su pripadnici određenih, hajde kažemo, redova sa tajnom ili tajnih redova. Za Amfilohija se zna da je pripadnik Malteškog reda. To uopšte nije tajna. I nije jedini. O tome se radi, tako da profesor je potpuno u pravu kada kaže Englezi će sve da srede, to jeste engleski uticaj, pod čijem uticajem je Malta, pod uticajem Velike Britanije, dakle kraljica dolazi u posetu tamo na svakih 5 do 8 godina, i jednostavno Vatikana. Tako da priča pravoslavnog malteškog reda koji su zapravo bili Romanovi na neki način, kod nas i Obrenović i Karađorđevići su pripadali tome, ona je nestala onoga trenutka kada je Britanija sve pravoslavne malteške redove, odnosno upravo te zemlje, pretvorila u komunističke. Zašto? Upravo zbog toga, zato što je želela da sačuva određeno podneblje. Jer to je išlo prema propasti, prema potpunom bezdanu. I jednostavno i Rusija, s jedne strane, ja sam pričao o onoj sprezi Rusa i Nemaca koja je nekako prirodna, pa onda dolazi do toga da Englezi ne žele tu vrstu ujedinjenja, onda izazivaju oktobarsku revoluciju. Međutim, februarska revolucija je izazvana upravo zbog toga što je trebalo Rusiji dati jedan novi duhovni, ajde kažem, zamajac ili prosto nekakvu klicu, i u krajnjem slučaju Lenin je sahranjen u sarkofagu, balsamovan kao faraon, znači jednostavno to je kult koji dolazi iz Egipta, iz Mesopotamije, nije to ništa čudno, način sahranjivanja i uopšte polaganja, izlaganja takvog vladara, jednostavno pravite kult oko toga. Evo, Josip Broz Tito, imamo kuću cveća, tako, znači, da li je on tamo sahranjen ili nije, iskreno rečeno ne znam, ali nije ni važno, vi opet imate jedan kult. Znači, kažu, mason, nema ništa, beli mermer, ali da kažem nešto, u belom mermeru se ko sahranjuje? Duhovni poglavari. Pa tako, duhovni poglavari. Mi imamo naše patrijarhe koji su sahranjivani tako. Sionski priorat. Ali sionski priorat upravo sahranjuje takođe u belom mermeru, bez oznaka. Za razliku od masonerije koji nikad ne sahranjuju u belom mermeru, nego u crnom, bez oznaka. I to je, recimo, vrlo interesantno. Tako da je to jedan od prosto dokaza da Tito nikad nije bio pripadnik masonske lože, šta god se spekulisalo sa time, ali bio pripadnik sionskog priorata. I možda i posljednji čovjek koji je bio tako. Pa da. Šta je sionski priorat? Evo, samo da kažem o mojoj poseti Podgorici. Dođem pred onu najveću crkvu gde su demonstracije i uđem u tu crkvu. S desne strane freska. Imate Mila Đukanovića na fresci. Kad uđete, imate Amfilohija, znači rade zajedno. Drugo, u samom oltaru, ako malo
mogao sam da malo pogledam u oltar, Melkizedek. Gde vi imate u oltaru u hrišćanskoj crkvi? Ko je Melkizedek? Pa arhisveštenik, pre Abrahama, taj je prvi sveštenik, pre svih religija, dosadašnjih. I onda siđete u kriptu, a u kriptu je loža malteških vitezova sa crnim suncem. U kriptu, znači gore imate hrišćanski hram, dole imate malteške vitezove. Ko je ktito crkve? Dobro, Milo je dao 2 miliona evra za crkvu, ali ostatak para malteški vitezovi. Znači, tu glavnu crkvu, gde ovi glavni pravoslavci prevare narod, znači, direktno demonstriraju misleći da sada vraćaju Hrista u Crnu Goru, da će da izađu iz NATO-a, da će da ponovo da povuku priznanje Kosova, da će da ovaj zakon derogiraju tako da Srpska pravoslavna crkva ne mora da se registruje u katastru u Crnoj Gori, što je nonsens. Mislim, to će prvo što će da uradi vlada, izmenit će 3 zapete u zakonu i onda će da ih registruje. Pa to ne može. Mislim, hoću da kažem, totalna je prevara u pitanju, ali totalno, mislim, to je onako briljantno, jer vidite šta je, Crnogorci su bliski s jedne strane Grcima, znači antičkom pozorištu, imaju taj dramski talenat u sebi i oni mogu da odigraju na sceni, što Srbi ne. Srbi su čista rodovska zajednica, Crnogorci su pleme, a pleme ima poglavicu i ima vrača. Vrač je Amfilohije, poglavica je Milo, znači tu se zna. A u Srbiji nemate takvu podelu. Mi smo svi jednaki. O tom se radi. Na bazi čega funkcioniše rodovska zajednica? Na bazi interne komunikacije, telepatske, na bazi trača, čaršija kaže, i to je važnije od onoga što vi čitate u novinama, i to uglavnom bude i tačno, što je zemlja. Znači, nije isti tip društva u Srbiji, gde rodovska zajednica iz bakarnog doba, kako kaže Veselin Čajkanović, rektor Beogradskog univerziteta iz 1920. u knjizi Mit i religija u Srba, on je sve tačno tamo lepo taksativno naveo i proverio. Znači, odnos Srba kakav je prema ženi, kakav je prema nebeskim silama, kakav je prema radu, kakav je prema jelu, kakav je prema deci i tako dalje, to je sve neolit bakarnog doba. Mi smo to, zato ne možemo ni državu, ni ne možemo ni da se organizujemo u neku vrstu plemena. Možemo vrlo kratko vreme, ali obično je tu, da kažem, upliv stranih sila ko za Miloševića, što su ga napravili kao neku veličinu, posle videlo da je bio agent koji treba u stvari da da Kosovo, što je uradio, mislim, na kraju. To je sve vrlo jednostavno. I hoću da kažem da sada u Crnoj Gori se dešava u stvari jedno previranje koje će dovesti do toga da će i jedna i druga opcija da izgube na dugi rok. I ko će da prođe? Pa proći će teslijanska ideja, u stvari informatičke civilizacije, proći ovi matematičari, mladi fizičari, ljudi kojima je dosta više tih, da kažem, starac sedi, podela, i to da moraju da slušaju babe i majke i očeve i dede i stričeve. Mislim, Crna Gora jedno zaostalo društvo u tom, jedan matrijarhat u suštini. I to se sada lomi. Tako da ljudi koji učestvuju u svemu tome nisu do kraja svesni tog procesa, ali gledano sa strane vi vidite tu sociološku tendenciju koja je potpuno jasna. A u Srbiji, međutim, mi bismo mogli sada, to bi mogli da uradimo za 24 sata. Svu ovu zemlju koja postoji, koja nije obrađena, to je ogromne količine zemlje, da se podeli ljudima koji su u informatičkim tehnologijama. To je vrlo jak jedan srpski lobi. Mi imamo oko 40.000 ljudi u ovom trenutku, visokih intelektualaca, govorim, znači, o doktorima nauka pojedinih struka koji nisu doktori s megatrenda, nego su pravi doktori i zaista su duhovno zainteresovani za svoje profesije. Da imate to u recimo u američkoj vojsci, u Australiji, po celom svetu, imate u vrhu vrlo najviše zapadne administracije, vrlo malo istočne. Istok ima te ljude i bez nas, ali mislim u ovom trenutku, ali zapad nema. I u stvari predstavljaju jedan lobi srpske dijaspore koji nikakve veze sa zemljom nema, često ni međusobno se ne druže, ali čine jedan astralni egregor srpskog budućeg društva koji će biti model za svetsko društvo. Jer je Tesla počeo tu novu civilizaciju. I mi ne možemo to da izbegnemo. Kao kad bi Jevreji rekli baš nas briga za Mojsija. Pa ne mogu to da kažu.
jer ih je on izveo iz ropstva, jer je to prejako. Tako ni mi ne možemo da kažemo baš nas briga za Teslu, a upravo smo to rekli, ako odete u muzej nema čak ni javni WC, razumete, kad je došla indijska delegacija, došla je žena indijskog ambasadora da dovede delegaciju pre 2 godine i nisu mogli ljudi ni da popiju kafu, došli su upravo s aerodroma, mislim, na šta to sve liči. Tako mi brinemo o našem najvećem, u stvari, čoveku koji je rodonačelnik jedne nove Srbije, ali ne je Srbije u političkom smislu, nego Srbije u duhovnom smislu. To je nauka isto, to da citiram Alistera Crowleya, nauka je metoda religije. Sjajno i potpuno tačno. To je tako i Tesla doživljavao. On nije bio član Teozofskog društva, mada Edison jeste. Edison je bio član, ali Tesla nije bio član ničega. Tesla je bio planer van sistema, koji radi direktno sa kosmičkim informacijama i to se i pokazalo. I mi danas bismo mogli da napravimo jednu Srbiju oko 30 i nešto hiljada mladih ljudi. Znači, oni imaju ekološku orijentaciju, oni se bave informacijalnim tehnologijama, imaju platu između 1000 i 3000 evra ovde, u samoj Srbiji, u Beogradu, rade uglavnom kod kuće. Pazite, oni svi treba da zasnivaju porodice. To je oko 100.000 ljudi kojima ako se podeli zemlja, dobar urbanistički plan, vi imate novu Srbiju u roku od 24 sata. I to na najvišem nivou koji može da bude u stvari, ako gledamo svetsku strukturu, u samom vrhu organizacije svetskog društva u nastajanju, koje je očigledno valjda već svako. Gospodine Dimitrijeviću, da li je tačno, pošto ste pomenuli malteške vitezove, da malteški vitez mora bude katolik? U nekom dobu, kada su nastali malteški vitezovi, da, oni su nastali kao katolički red. Međutim, postojala je ta pravoslavna struja koja je bila prosto vezana za, ajde kažem, Romanove, odnosno za ruske careve, koja se na kraju implementirala i ovde, dakle, kroz neke druge pravoslavne zemlje, kao što su pravoslavne zemlje, mislim na prosto Srbiju i na Grčku, tako da Bugarska takođe ima dosta jak kult malteških vitezova i Rumunija koja je isto tako pravoslavna zemlja. Dakle, nije danas tačno da malteški vitez mora biti katolik, ali šta jeste tačno, dakle, moramo da razlikujemo nekoliko redova. Suvereni vojni red Malte je jedan red i tu su isključivo katolici, dakle, to je red koji da tako reći, brani Vatikan, odnosno brani katoličku crkvu. I onda su nadbiskupi određenih zemalja, vidite, mi kod nas imamo ambasadu suverenog vojnog reda Malte. Ona se nalazi u Krunskoj ulici, broj 23, gde se nalazi faktički i crkva Krista Kralja, koja pripada Beogradskoj nadbiskupiji. Pa Beogradski nadbiskup, Monsignor Hočevar, je po službenoj dužnosti kapelan, odnosno sveštenik tog malteškog reda. Ali kad pričamo o onim malteškim vitezovima koji su nastali na Malti, dakle, hospitalcima, kao što je red Svetog Jovana, dakle, Jovanovci, hospitalci ili red Svetog Mihajla, OSJ, OSM, kako idu te skraćenice, oni su ekumenski redovi. Dakle, oni prihvataju sve hrišćanske konfesije, pripadnike svih hrišćanskih konfesija i svih onih koji jednostavno prepoznaju krst. Dakle, morate biti na neki način baptizovani, kršteni unutar nekakve, ajde kažemo, priznate hrišćanske crkve. Međutim, ne morate biti katolik, nikako, znači to je prosto nastalo kao prosto katolički red, a katolička frakcija, odnosno taj vojni suvereni red Malte, dakle to su vojnici u uniformama sa beretkama, zastava tog malteškog reda je crvena sa belim krstom, a najčešće regalije Order of St. John, odnosno red Svetog Jovana, i Order of St. Michael su crne sa belim krstom i crvenim kragnama i prosto nekim crvenim postavama, tako da se i u tome razlikuje i njihova ornamentika, insignije, koje su slične, moram priznati, i prosto regalije, odnosno uniforme jednog i drugog malteškog reda, odnosno jedne i druge frakcije. Tako da, mislim da sam dao nekako celokupan odgovor po pitanju vitezova reda Malte. Smem ja nešto da pitam doktora Miloša? Pa ja sam ovako čitao da je Napoleon zauzeo Maltu
da je zatim došao general Suvorov, oterao Napoleona, pošto je Napoleon raspustio Malteški red. Onda je Suvorov vratio Malteški red i, boga mi, Pavle I je dodao Malteški krst, ruski car, jer dodao je na grudi i Malteški krst. E sad, koliko je jaka ta ruska linija, a s druge strane, Maltežani su inspiratori osnivanja NATO pakta. Pa sad, moje konkretno pitanje, kakva veza ima Pavle I i osnivanje NATO pakta? Je li to u nekoj vezi? Pa zapravo nije. Mislim, osnivanje NATO pakta je jedna ideja kao protiv teža Varšavskom paktu. I to je jedna polarizacija o kojoj sve vreme danas pričam. Dakle, mi opet imamo podelu sveta na Varšavski pakt s jedne strane i s druge strane NATO pakt, pa onu krizu, Berlinski zid, hladni rat i tako dalje. Međutim, sam Pavle koji je postavio Malteški krst i na neki način napravio, bio rodonačelnik te pravoslavne struje malteških vitezova, jednostavno imao je potpuno jednu drugačiju ideju. On je imao ekumensku ideju da i prosto katolike i pravoslavce ujedini kroz tu vrstu reda. I to je većina monarha, čak i naši, kažem, svi Obrenovići, svi Karađorđevići, bili su pripadnici Malteškog reda. Evo i ovaj koji danas sam sebe naziva njegovo kraljevsko visočanstvo, jednostavno je zaista član Malteškog reda. Pa njega vojvoda od Kenta kaže Mislim, jednostavno, obraćamo se sa jednim potpunim disrespektom upravo s tim nepoštovanjem, jer on to ne zaslužuje. Bez obzira što je pripadnik, on je pripadnik Malteškog reda samo po tome šta je. E sad, izvinjavam se, jedan čovjek mi je pričao koji je prisustvovao nekim razgovorima njegovog kraljevskog, da kažem, visočanstva. NJKV, dobro. I pošto važi u narodu da on ne zna srpski, on kaže, pa on isto tako govori i engleski. Isto, identično, tako je, da. Njegovo poznavanje i francuskog i engleskog jezika je, pa, neću reći identično kao srpskog, ali... Koji onda jezik govori? Pa, ljudi, vidite, postoji, to se zove, kako bih rekao, debilitet, ali to nije u pitanju, on je subnormalan, znači malo manje inteligentan od normalnost, to bi ovako ja rekao stručno. Ja mislim da je znakovni jezik njemu vrlo dobro poznat. Zaista znakovni jezik ili ono primitivno pismo rune. Možda se čovjek bavio time. Ja to zaista ne znam, poznajem neke ljude koji su radili za tu takozvanu kraljevsku porodicu. Kažem takozvanu, ali to 46. godine više nije zapravo kraljevska porodica. Kralj je izdao. Ma nije, čujte, kralj Petar II, on preko BBC-a direktno drži govor, on lično ga je držao. Koga je nagovarao Churchill, ovo je teror, to je jedno pitanje i to nije ni bitno, to kralj nije smeo da uradi. On je izdao svoju kraljevsku vojsku otadžbini. To se nikad u istoriji čovečanstva nije desilo da kralj izda svoju vojsku. To je nepoznato. Uglavnom da vojska izda kralja, to se dešavalo. To je u redu, pravi se puč. Ali da kralj izda vojsku čoveče i da kaže vi sada idite po Titovu komandu jednog pobunjenika koji je ne samo protiv monarhije, nego protiv privatne imovine, protiv slobode govora, protiv svega. Mislim, komunizam je bio jedna teška diktatura u suštini. I zamislite da to jedan kralj uradi. I sad je ovaj naslednik tog kralja, pa ja njima ne verujem ništa. Ma kakvima, nema tu nikakve logike, ali generalno i kralj Aleksandar Obrenović i Petar Karađorđević i Aleksandar Karađorđević su bili pripadnici Malteškog reda na Malti. I vi zaista možete da odete u Valetu i da posetite muzej, prosto hram Malteških vitezova, da ćete naći sliku. I Petar Želelić, kad smo već kod Crne Gore, je takođe bio Malteški vitez. I Petar Petrović Njegoš je takođe bio Malteški vitez. I kralj Nikola Petrović je takođe Malteški vitez. I to nije sporno. Dakle, postoji ta pravoslavna struja koja je, ajde kažemo, jaka zahvaljujući Rusima. I opet ću spomenuti onu čuvenu poslovicu koja važi za naš narod, mislim, ona je moderna, kaže, nas i Rusa 300 miliona, nas bez Rusa pola kamiona. Tako da to apsolutno važi. Međutim, Rusi kao Rusi, oni su uvijek bili pod određenim vrstnim uticajima. Kad vi imate emociju jednog naroda, oni su jako emotivni narodi, generalno taj slovenski nazovi, narodi su jako emotivni, oni se okliznu na te emocije, znači stalno se klizaju nad sopstvenim emocijama i to je ovo što se dešava sada i u Crnoj Gori. Ja se iskreno pribojavam da će
upravo na konto tih emocija biti zapodenut jedan sukob. Tako se desio i rat 90-ih u bivšoj Jugoslaviji. Jednostavno, tu su uzavrele emocije i strasti ko je jači, ko je bolji, ko je pametniji, ko je pre, ko je stariji, ko je najstariji i tako dalje. Jednostavno dolazi do toga da juče ste sa komšijom se, da kažem tako, gledali u nekim bratskim odnosima, a danas ulazite u neki otvoren sukob, ratujete, svađate se, ubijate i jednostavno to koristi Zapad. Znači, određene zapadne anglosaksonske struje koriste taj deo naših emocija i prosto barataju na taj način nas kontrolišu. Mislim, a vidite šta se recimo dešava u istog trenutka kada Milo Đukanović gubi pod navodnicima vlast u Crnoj Gori, Izvinjam se, on gubi odgovornost. Deo odgovornosti za probleme koji su nastali za vreme njegove vlasti se sad prebacuju na novu vladu koja ne može da ih reši. Savršena situacija za njega. Ali to imamo i u Srbiji. Znači, mi u ovom trenutku imamo istu priču i u Srbiji. Znači, imat ćemo vladu koja vlada, dakle, sa, 37% izašlih ljudi na izbore i verovatno mandatara koji neće biti iz redova SNS-a i opet neku vladu nacionalnog spasa, jedinstva i tih floskula koje danas više ništa ne važe i onda jednostavno Aleksandar Vučić ima smanjenu odgovornost, znači dati to vladi da rešava pitanje Kosova. Mislim, da li će on sada ide da potpiše priznanje u Americi? Neće. Ja uopšte ne mislim da će potpisati kad nije Milošević potpisao, kad prosto nije Koštunica koji je na izvestan način bio samo naslednik čitave te priče, neće ga ni Vučić kao takav potpisati. Međutim, prebacivanje odgovornosti profesor je tu potpuno u pravu, na jednu vladu koja to ne može da reši i ništa neće rešiti, onda ćemo imati samo sukobe. I to je ono što nas svakako čeka. Ja sam govorio i o astrološkim, ajde da kažem, mundanim aspektima koji nam se sad već bliže. Znači, mi evo sad od 10. septembra imamo taj početak retrogradni Mars, znači koji je recimo danas u takvom aspektu kvadrature Saturna i Plutona, onda imamo takođe taj neki tek krsti sa Venerom trenutno, međutim, kad on krene retrogradno, znači kad počne da se vraća, to će biti oružani sukobi, to će biti socijalni nemiri, to će usloviti tu vrstu polariteta, dakle s jedne strane imamo neku zatucanu struju, tako reći, s druge strane imamo neku progresivnu struju, opet je nesklad i ta vrsta polarizacije će zaokupirati čitav svet, ono što će se dogoditi u Sjedinjenim Američkim Državama i to je izvesno kad su u pitanju izbori u Sjedinjenim Američkim Državama i prosto nekakvi novi izbori u Velikoj Britaniji koji će uslediti za godinu dana i opet ćemo imati tu vrstu polarizacije svuda i kad je u pitanju recimo sad Belorusija i Lukašenko i sve ovo što se dešava, to je to. Imate jedan polusvet, imate jedan progresivni svet, nazovi progresivni. I nazovi progresivni svet će želeti da neki način porazi primitivan, a primitivni svet, kako kaže Fraser, između ostalog i Papus jednostavno će imati tendenciju da potpuno pokori progresivni svet i onda opet jedna srpska poslovica, došli divlji, oterali pitome. I to je prilike ono što nam se sprema. Evo jedna činjenica. Dakle, vladika Nikolaj došao u Ameriku, to je 919. godina i ide kod Tesle, ima ovako, podrška ujedinjenju srpskog naroda da potpiše Tesla, da potpiše Pupin i Paja Radosavljević, vrlo važan čovek, jedan reformator američkog školstva, antropolog iz Sombora, šef katedre za pedagogiju Njujorškog univerziteta, koji je bio sekretar društva sloga Pupinovog, a gde je Pupin bio predsjednik, a istovremeno sa Teslom 40 godina održavao vrlo blisku prijateljsku vez. Znači, njih trojica treba da potpišu i vladika Nikola ide prvo kod Tesle kao najstarijeg i najvažnijeg i da Tesla potpiše. Tesla lepo pročita to i kaže, vaše prvosveštenstvo, kaže. Zašto ja da ovo potpišem prvi? Pa za ne treba to da potpišu naš, kaže, svetli kralj Petar I, kaže, Karađorđević i kaže, naš kralj Nikola Crnogorski, neka oni potpišu, ja ću odmah iza toga da potpišem ujedinjenje srpskog naroda. Znači, vladika došao da prevari Teslu, ali nije uspeo.
Inače, kaže Vladika Kucan, kaže, uopšte išao kod njega, iznervirao se, pa na kraju to nije ni potpisao, onda nisu ni ovi drugi potpisali. Hoću da kažem, Tesla je bio svega svestan, to je neverovatna jedna, a to je, kad imate nadpolitičku svest, onda vama politika ništa, to je ko dobar dan, odmah vidite raspored figura na tabli, ako ste Fischer. I sad šta? Kad su Teslu pitali na početku Prvog svetskog rata u vezi Sarajevskog atentata, znate šta je on rekao o Gavrilu Principu? Neodgovorni fanatik, jednim metkom ubio 1.000.000 Srba. To je ozbiljan poduhvat bio. A Pupin je branio Jugoslaviju, Pupin je radio protiv Srba za ujedinjenje Jugoslavije. On je bio potpuno, a vaš pradeda Apis je bio u stvari na strani teslijanske pameti. Nije bio za Pupina, pa bio je protiv ujedinjenja koji je u stvari kraj Srbije, pa evo to vidimo sad. On je bio za ujedinjenje srpskih zemalja, dakle za jaku Srbiju. Neko će reći, eto, opet veliko Srbije. I ta neka ideja velike Srbije. Ali ujedinjenje svih Srba i svih srpskih zemalja, zašto? To je bio način da se ezoterijski vrati egregor. Znači, ako i on, i prosto i Tankosić, i Vojvoda Vuk, i Vulović, i Malobavić, i svi ti pripadnici Crne Ruke, za koje se prosto smatra da je najveće tajno društvo na celom svetu, zaista određeni američki mediji plasiraju Crnu Ruku kao najveće tajno društvo na celom svetu, oni su želi da vrate egregor Srbiji. Pa da. Znači, jednostavno vraćanje tog egregora koji je, kažem, počeo sa raspadanjem 1804. Da se oporavimo, da budemo nešto. A 1835. je puko načisto. Znači, jednostavno više ga nije bilo. I onda smo imali par pokušaja vraćanja tog egregora, da kažem da je poslednji pokušaj vraćanja upravo bila prisustvo te organizacije koja se zvala Crna Ruka, zapravo je služila za ujedinjenje upravo tog duhovnog srpskog, ne Srba kao etničke grupe, nego te srpske duhovnosti koja je otišla u apsurdu, ona je danas u potpunom apsurdu. Ali interesantna stvar je, ovde se sada u poslednjih, hajde da kažem, nekoliko godina pojavljuju određene organizacije, da kažem i okultne organizacije i ezoterične, postoji razlika, ali i nekakve društvene organizacije koje se tek pojavljuju na ovim prostorima. Evo skoro, baš kad je u pitanju i ta neka nova nauka i univerzitet, s obzirom da naša Akademija nauka i umetnosti ne služi ničemu, mislim, ona je jedna institucija koja samo troši novac i prosto nijedan od ovih postojećih akademika koji su, da ne kažem, nisu dopisni članovi akademije, nego su u stalnom sastavu, ne zaslužuju da budu tu. I jednostavno ne rade svoj posao i ne angažuju se dovoljno ni na kulturi, niti na nauci unutar same Srbije. Pojavilo se, eto, čuo sam za jednu organizaciju koja sebe naziva Klub 8, koja očigledno ima zadatak ili svest, pre bih rekao svest, ljudi imaju svest da ovde mora da se podigne najpre ta intelektualna elita, odnosno da se podigne edukacija i nivo svesti i program i sve ostalo. Ja iskreno se radujem tome. Iako iole postoji nekakav ezoterijski princip unutar takvih udruženja, to je dobro, zato što smo mi onda na dobrom putu da vratimo tu izvornu srpsku ezoteriju i jednostavno da ponovno podignemo taj štit nad nama, odnosno egregor, i da ne izgledamo više kao da smo se prosto kamenjem bacali na Boga. Mislim, to definitivno tako ide. Sad ne znam, profesor verovatno ima svoje mišljenje. Ja predlažem društveni eksperiment. Ovako, da se napravi jedna vlada u senci, gde bi, evo, doktor Svetozar Radišić, ministar vojske, doktor Mila Alečković, ministar zdravlja, Branko Dragaš, dobro, ministar ekonomije, Miroljub Petrović, ministar vera. I da sve te ljude i tako da pokupimo na jedno mesto i da vidimo kako će izgledati ta vlada, evo, koju će sastaviti ti najglasniji kritičari sve ovo vreme ove sadašnje vlasti. To bi bilo interesantno.
Pa premijer, ne znam da li da ima vlada premijera, svi će biti protiv njega. Jer svako od njih misli da može biti premijer, to moramo da razmislimo. Ali premijer znači prvi među jednakima, prvi ministar, jel? Koga vi predlažete za premijera? Evo, ja sam... Pa nekoga ko stalno sedi u kancelariji, dakle kancelara, ne znam, možda... Možda da to bude glumac, recimo Aleksandar Berček, on je član SPS-a, igrao je kneza Miloša fantastično u onoj seriji Đorđa Kadijevića, Vuk Karadžić, on bi bio dobar premijer, na primjer. Takve jedne vlade. Ne, pa tu ne može pravi premijer da... Ne, ja to negde potpuno razumem, ali sad već kad smo otišli i na tu stranu, gde bismo stavili recimo Bogdana Poparu, mislim, i on mora imati nekakav resor za obrazovanje. Pa ministar policije. A ministar policije? A Dejan Lučić, šef obaveštajne službe. Umesto Bate Gašića. Pa da, Bata ima svoj biznis, nek se povuče. Pa dobro, da. Ne, da napravimo jednu vladu, to je bio što... I da se ozbiljno predlože ti ljudi, da im se daju resori po njihovim strukama, za koje oni u stvari misle da ih najbolje znaju na svetu, ne samo u Srbiji, i da se onda to pusti u javnost kao protiv teža ovoj vlasti, da vidimo u stvari da li mi imamo opoziciju ili nemamo. Nemamo, pa to je ono što ja sve... O tome se i radi, pa da, ali ispada, znači, narod je zbunjen, vidim, po 100.000 pregleda imaju ljudi koji u stvari nemaju ništa da kažu sem ja. On samo ističe svoj ego i ništa drugo. Jer šta kaže Churchill, moram da ga citiram, pošto je to sin kralja Milana, onda je u redu, on je Srbin u stvari. Čeda, dobro. Čeda, pa da, Churchill. Šta kaže? Kaže, kad jedan narod ima lošu vladu, onda je to žalosno. Ali kad ima i lošu i vladu i opoziciju, onda je to tragično. To je naš ovde slučaj. Mi nemamo ništa u stvari. Ja mislim da smo mi u jednom periodu o kome govori Andre Malraux u svojim antimemoarima. Kaže, dođe vreme kad nema istorije, onda nastupa politika. To smo mi sad na kraju i političkog vremena. Mi nemamo ni politiku, profesor. Pa nemamo. Mi imamo politikanstvo. Imamo taj virus politikanstva koji je zarazio sve te koje ste trenutno naveli kao kandidate za neke ministre. I šta je lek za to stvaranje bratstava? Sad je moment da se stvore ezoterijske organizacije, Klub 8, recimo, da tu krene, da kažem, oporavak duhovni od nule. Ali za to je neophodno da utvrdimo identitet, kosmos, sa čim se mi identifikujemo u beskonačnom univerzumu. Gospodine Abramoviću, da li očekujete da će Trump biti reizabran? Očekujem da neće. Da neće? Očekujem da neće, zato što je jedan, zovu ga američki Nostradamus, naveo, boga mi, ozbiljne razloge zašto Trump ne može više, zašto je izraubovan. On je u stvari doveden tu da rasturi NATO pakt i da rasturi Ameriku. Nije uradio ni jedan zadatak. Mora da dođe neko ko to može da uradi. A kako gledate novog Bajdena? Da li mislite da on ima šanse da nešto dobro uradi? Ma Kennedy. Kennedy, pa mislim Biden je niko. Može da bude među faza neka, ali ovaj mladi Kennedy, držao je govor u Berlinu, Kennedy, Robert junior. Ne znam ste to slušali? Slušala ga masa i tako dalje. Znate, u Berlinu je i Kennedy držao govor. Ich bin ein Berliner. Ja sam jedan Berlinac, to je John Kennedy kad je došao da podrži ove koji su izvan zida. Znaš, tako da mislim da Demokratska stranka u prestrojavanju velikom, ali da postoji tajna vlast u Americi, koja nije u stvari američka, ezoterijska, i to pre svega u vojsci, koja diriguje svim zbivanjima. I to je to, jer Trumpa izabrala vojska, on nije došao, Hillary je dobila 4 miliona više glasova od njega. Mislim, na izborima. Da, mada pa onda imate mogla, da. Ne, naravno, pa 15 miliona više je dobio Al Gore, pa nije izabran od Busha. Tako je. Takva je to Amerika. Pa, mislim, politika je suviše važna stvar da se prepusti narodu, pobogu. To smo znamo od uvek. Tako da tu mora da postoji... Demokratija nije nikada bila u službi naroda. Ona je samo skidala odgovornost sa pojedinaca i davala u ruke narodu. Mislim, to je... A Woodrow Wilson, on je jedan dan pre Badnje večeri 1913. godine, katoličke, znači na dan praktično, ne dan pre Badnje, nego na dan Badnje večeri, a pre Božića. Na dan Badnje večeri se radi do podne. On je jedan dan pre toga suspendovao ustav da bi uneo amandman o osnivanju federalnih rezervi. Na samrtnoj postelji Woodrow Wilson kaže:
najžalije mi je, kaže, što sam bio i srušio demokratsku vladu za koju sam se borio celog života. Ja sam je sam srušio. A jednom svom prijatelju rekao, u Americi postoji tajna vlast, kada najmoćniji ljudi, kaže, o njoj govore, oni drhte. To je ta vlast koja je uspostavljena u stvari još za vreme američkog građanskog rata, kada su Rusi poslali 300 topova generalu Grantu za bitku kod Appomattoxa protiv generala Alija. To su oni 300 topova što ih je Kutuzov zaboravio tamo na Borodinskoj bici, to znate. Piše Napoleon Bonaparte na Svetoj Jeleni, piše memoari i piše sada ruskom caru Aleksandru I pismo. Kaže, ja ne mogu da shvatim zašto, kaže, i kod Smolenska i kod Borodina Kutuzov nije upotrebio artiljeriju koju je imao, a mi nismo imali smo neke lake topove, pošto došli peške iz Francuske do Moskve su išli. Kaže, zašto to? A znate šta mu odgovori Aleksandar I? To je najgenije. Kaže, znate kako, kaže, vaše carsko veličanstvo, kolega veličanstvo, Kutuzov je čovek koji je bio veliki ženskaros i volio da pije, da se provodi. On je zaboravio, kaže, na te topove. Pazi, odgovor ruskog cara ovome Napoleonu. To je geneči, ništa, ti si, neću ni da te udostojim pravog odgovora, čoveč. Ludo, potpuno ludo. Zaboravio. I svi okolo, pošto je on sam bio Kutuzov u štabu, niko nije imao da ga kaže imamo topove, ne. To je sjajno. To je, ko je unuka Kutuzova? Praunuka. Helena Kutuzova Rerih Šapošnikova po ocu, ona je po majci Kutuzova. Ona od Velikog Belog bratstva uzima dopise, odnosno poruke, pa daje Rerihu, Nikolaju Rerihu, čije sad slike prvo tražio Putin, pa Medvedev došao da uzme. Pazi, ruski vrh se bavi Zašto su te slike uzete iz Srbije? Pa otpisani smo iz ruske ezoterije, to zašto, iz vojne službe. Jedna jedina slika je ostala samo zbog posvete, mislim. To je, posveta kralju Aleksandru. Rerih je lično pokrojio, kao pa to nisu mogli da uzmu. Međutim, da završim, i sad, kad Rerih uzme te poruke to je Veliko Belo bratstvo, to su Ilarion je za religiju, Kuthum je za tehnologiju i nauku, Master Mori je za politiku i umetnost, ima to sve raspoređeno i oni su u stvari inicijanti, ne inicijanti, nego oni koji iniciraju, pa da, inicijanti Helene Blavatske. I to kome nosi Rerih? Pa nosi Lenjinu i Đeržinskom naredbe. Zato su došli im Putin i Medvedev, jer je Rerih jedan od najvažnijih, da kažem, istorijskih ličnosti u ovom. A da li je trebalo im dati te slike? Pa šta smo mogli, da ratujemo s Rusima? Da ratujemo. Znači morali smo, da. Ili da se zamerimo britanskoj kruni. Mislim, svakako će to biti preneto u London, kao što su prenete i piramide, mislim, i pa znam zašto u London, ljudi misle, vidite, postoji leva i desna hemisfera mozga i postoji nešto se zove Varolijev mozg. Kad se presveče ta veza, onda je to lobotomija. Znači, mora ostati ta veza između istoka i zapada, a onda u Londonu. Stvar prosta vrlo. Tako da je to mesto gde se u stvari razmenjuju, gde se ukrštaju dve, da kažem, polovine sveta, civilizacije. Aukcijske kuće se nalaze u Londonu. Mislim, i najveće umetnine čitavog sveta, kažem, pola Egipta, je u Londonu i pola nekog rimskog carstva i grčkih karijatida su isto tako u Britanskom muzeju. Generalno to je sve tamo dato na čuvanje. I Marksov grob na Hempsteadu. I to je tačno. A pored Marksa, Dragiša Lapčević, naš socijalista, odmah grob do groba, tako da i mi imamo malo tu. Ne, pa ja tvrdim da Englezi nikada zapravo nisu radili protiv interesa Srbije. I Srba. Meni to nikako ja nisam mogao da nađem, znam sve šta su pričali naši istoričari, Ekmečić i Dobrica, dobro, koji je više kalemar voća, ali eto, bavio se istorijom, politikom, pa su mu i knjige pisali, Dobrica nije jednu knjigu napisao nikad u životu. Sve drugi pisali, počevši od Daleko je sunce. Meni je lično Oskar Davičo pričao da mu je Dobrica doneo jednu hrpu hartije u Partizanima i rekao, ja sam napisao roman, imao želju da bude pisac, nesumnjivo,
I Davičo kaže, ja to pročitam i kažem, Dobrice, a oni su bili posljednji. Nemoj da se ljutiš. Baci ovo, i Dobrica je tako i radio, baci, onda je ponovo pisao, pa je tu drugu hrpu dao Đura Đugaveli, profesoru književnosti pre Drugog svjetskog rata, postoji taj ugovor o sređivanju rukopisa u prosveti. Tako da je taj roman, Daleko je sunce, pisao, da kažem, Đurađ Gavela. Deobe posle Korene i Deobe je pisao Žika Stojković, brat Bate Stojkovića, koji je bio književni istoričar, teoretičar i lektor univerziteta u Lionu i tako dalje. Onda posle kako se zove ovo Bajku je pisao Mihajlo Marković. Bajka, to i nije mnogo poznato, dobro, Mihajlo nije bio talentovan marksista. Bajku gde je pričao o tome da su oni želeli tu komunističku bajku, ali eto, to nije moglo da se ostvari. I tako je sve to išlo. Onda ove poslednje njegove romane, ovo je pisao Mihiz, onu veliku epopeju o ratu. To je sve Mihiz radio. Onda poslednje ove knjige, to je Otpadnik i to je pisao Đilas, to mu je Đilas diktirao, a pošto se kod Đilasa sve snimalo, on je dolazio Dobrica da sluša te priče, onda je on dobio, pošto je uvek bio povezan sa službom celog života, Dobrica bio jedan od šefova čak. On je bio dobar ghostwriter zapravo. Pa, ghostwriter idealan, tako da je mnogo uradio, ali mislim, to reći da je on književnik, to je prosto pogrešno. Nije tako. Ja iskreno nisam imao te informacije, mislim, vidi se određena razlika u stilu, da to sam teo da kažem. Ali kod svakog umetnika postoji, ajde kažemo, fazno po nekim stilovima, i kod slikara, i kod pesnika, i kod pisaca, postoji to i onda sam se ja nekako... Izvini, ima filozofsku knjigu Stvarno i moguće, to je Sveta Stojanović, filozof pisao, pa sve knjige su mu drugi pisao. Pa eto i Gavela je na neki način bio prevodilac, on je preveo Aristotel, mislim kako ga je preveo, to je sasvim druga stvar, Aristotel je metafizike napravio marksističku teoriju, i to je onako malo skaradno, za razliku recimo od nekih drugih prevoda, recimo Šabalić ili Đurić, Miloš Đurić koji je bio naš, ajde kažemo, najveći stručnjak za starogrčki i latinski jezik i Mihajlo Đurić. On je bio vaš Crna ruka. Tako je. Miloš Đurić, da. Mislim, ja ga imam određene simpatije prema njemu, da kažem, baš naš, ja nisam pripadnik Crne ruke. Prevod Ilijade, ne, to je ozbiljno. Da, jeste. Ilijadu prevod i sad kad otvorite Ilijadu na koricama, vi vidite kojom azbukom je zapisana Ilijada, pa ćirilicom, ljudi. Nije grčki, nego ćirilicom. Pogledajte to je on otkrio. A recimo, moderni prevod Ilijade, nekog 20. veka je Džoni Štulić, mislim. Čovjek preveo i Ilijadu i Odiseju i bavio se time i evo dan taksira po... A može zaradi ogromne pare, on sad da napravi povratničku turneju, dobio bi milione po celoj bivšoj Jugoslaviji. Da, takav Bregović i Bijelo dugme. Ali on neće, on će radije da taksira. On je fin, on je pravi umetnik, on ima svoje. Da, Johnny je čudna biljka. Pa ne, umetnici su takvi, u njima je centar sveta, ostalo ne postoji, znam po sestri. Gospodine Velimire, puno na internetu se priča o nekakvim hapšenjima koje će tamo izvršiti. Kako vi na to gledate? Hapšenja? Kakva hapšenja? Pa satanista, pedofila, da će sve da raskrije. Sve lažne informacije. Pa je li uhapšen Gates? Nije. Je li uhapšen Soros? Nije. Ne znam ko je uhapšen uopšte. Samo onaj što je direktno podvodio decu. Epstein je to, on je uhapšen. Ali ne, javili su će svi živi da budu uhapšeni. On je uhapšen pa pušten. Pa mrtve da hapsene mogu teško. To nekako ne ide. Mislim, sad da će svi živi biti uhapšeni. Ja mislim da smo mi uhapsili čovečanstvo davno. Znači, jednostavno čovečanstvo je već u određenom zatvoru, gde će više, jedino da izađe iz toga. Mislim, bilo kakva hapšenja tog tipa i te neke spekulacije i o Billu Gatesu i o Sorosu i o ne znam još tom nekom
ekipom koja kao, eto, se bavi tim satanističkim ritualima, pa to još vezuju za kabalu, pa mislim, to je jedna sramotna su obrazloženja kabale. Znači, slušao sam onih 10 nekih epizoda, pa to nema nikakve veze. Kako kabala? Pa kaže kabalisti, pa Madonna kabalista. Mislim, ona je kabalista kao što sam i ja Vrško-Čučki Memiš. Mislim, to poznavanje određene terminologije ne čini vas tome. Znači, ja mogu da poznajem medicinsku terminologiju, ne znači da sam hirurg. Znači, to što sam pogledao, ne znam, 15 sezona Good Doctor, ne znači da ja znam da operišem i da sam hirurg. Pa ne znači ni onaj glumac, to ne zna. Mislim, koji je učestvovao direktno u tome. Tako da, kakva hapšenja, kakve gluposti, mislim, to se u tom smislu neće dogoditi nikada, ali to je jednostavno plasiranje određenih takvih informacija. Upravo dolazi od onih krugova koji žele da vladaju ili koji zaista vladaju. Znači, izbacivanjem takvih informacija i takvih nekakvih pseudoteorija, mogu da slobodno izrazim kao što je 5G mreža, uticaj 5G mreža i tako dalje, jednostavno to dolazi da bi se skrenula pažnja sa nečega što se zaista radi. Eto, mi smo recimo imali ovde, to je neka 2001. godine, kad je uhapšen Slobodan Milošević pa isporučen Haškom tribunalu. Tako, da, 2001. i 2001. godine. Znači, mi u trenutku kada se pravi pompezno to hapšenje Miloševića, pa dolazi legija kod njega, pa tu idu neke suze su se puštale i već ne znam nija šta, unutar tog prostora, pa opsada kompletne kuće u Užičkoj, šta se dešava upravo u tom trenutku? Oči javnosti, novinari, uprati, šta će da bude, drama je, da li će da se nešto dogodi, da li će da upadne specijalna antiteroristička jedinica i tako dalje, će biti neko krvoprolića. U istom tom trenutku Miroljub Labus i Mlađan Dinkić dogovaraju, kako oni kažu, otpisivanje duga Pariskog i Londonskog kluba. U što je istog trenutka značilo uništenje 4 najveće srpske banke. Znači, među kojima je Beobanka koja je bila ozbiljna. I to je likvidacija nezavisnosti, kad ti uništiš banke, gotovo. Bankarski sistem uništen. Dugovi prema Beobanci su bili veći nego prema Ujedinjenim nacijama danas. Ujedinjene nacije su bili dužnik Beobanke. Ogroman dužnik. Vi ste uništenjem Beobanke ubili monetarni sistem. I nije čudo što se Dinkićev bend zove monetarni udar. Mislim, to je istina o njemu, definitivno, on jeste klasičan monetarni udar. Miroljub Labus, afera Eriksson, idemo sve ostalo kasnije, ali hapšenje Miloševića, frka oko Štivančanina i te stvari, to je samo skretanje pažnje. Medijske. Tako je, skretanje pažnje. Mi imamo sa ovim najavama hapšenja, 5G mreža, konferencije na tu temu, koronavirus, to je sve skretanje pažnje sa nečega. Ja sam govorio, kada je u pitanju Srbija, vanredno stanje i sve ostalo, neki migranti su morali da prođu, neki bojni otrovi, ko zna šta je tu već sve bilo u priči i ostalo kao tako, ali to je klasično skretanje pažnje, to su klasični mađioničarski trikovi. Znači, dok ja izvučem zeca iz šešira, moj kolega vas pokrade. Mislim, to je to, vi gledate u namku zeca fascinirano, uopšte ne gledate gde vam je novčanik i tako dalje. To je ovo. Znači, to je ovo što se generalno dešava, to skretanje pažnje sa određenom tehnologijom, 5G mreža. Sada ćemo imati 6G mrežu. Niko neće napraviti ništa. Šta je to 5G? 5. generacija. Nije ništa drugo. Znači, 6G, ovde određeni učeni ljudi, ja sam prošli put kad sam gostovao rekao da imamo problem sa edukovanim ljudima koji su završili fakultet, dakle, obrazovnim ljudima koji su suštinski nepismeni. Znači, oni veruju to, a ne postoji dokaz, i onda kažu, naravno ne postoji, kad vi maskirate dokaze. Sve ja kažem, koji mi? Pa vi svi koji radite za taj sistem, vi maskirate dokaze. Ja kažem, pa dobro, ako ste vi toliko učeni, toliko vispani i ubeđeni u to, evo vam pa nađite dokaze. Znači, evo, imate sve što i ja, nađite ih. I onda, vi ste to maskirali, to nisu tačne informacije, ovde ste smanjili frekvenciju, rekli ste ovako, a zapravo je drugačije. Ja to ne vidim kao ozbiljnu nauku, meni je to ne samo pseudonaučna misao, nego jednostavno jedna suštinska nepismenost.
I to je problem ne samo Srbije de facto, ali mnogih učenih ljudi u svetu, zato što se putem Davida Icke, koji je glasnogovornik, zapravo on je glasnogovornik svih tih sistema vlasti koji zaista postoji, britanski kruna i sve ostalo, to je način da zavadi pa vlade i prosto zamaži oči. Bukvalno, naški, narodski rečeno, on je čovjek koji maže oči narodu. I mi imamo takve pretendente na njegovom mestu i ovde. Određene ljude koji se isto tako time bave. Znači, to su teorije zavere koje su osnovne samo spekulacija, lično iskustvo i jedna retorika koja je možda i najbolji deo svega toga. Ma da, to se vidi da ti pametni ljudi vode tu propagandu. Recimo, u Braći Karamazovima Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. Ide Aljoša koji je monah i vodi jedno dete iz komšiluka malo i pričaju i sretnu jednoga mužika, seljaka koji je polupijan i tako, kaže, i koji se obrati dečaku, kaže, ideš u školu? Pa kaže, idem. A učitelj kaže, hoće da udari kad ne ide? On kaže, hoće. A onako, kaže, malo jače. Ma ne jače, kaže, prebija nas, kaže, i uši nam čupa, kaže, sve radi, neka. I ode seljak. I Aljoša ga pita, pa kaže, zašto to govoriš neistinu? Pa nije tačno. Kaže da vas bije učitelj, znam lično učitelj, on je dobar čovjek. Znaš šta mu odgovori dečak? Treba narod zadovoljiti. To je ta šifra za propagandu. Jel hoćete da hapsio? Ma hapsi sve, čoveče, hapsi Hillary, hapsio, pa Hillary uhapšena na medijima, pa bar 15 puta. A da, ali ko je, pošto u tim dokumentarcima i generalno filmovima najavljuju da je nekakav Q koji otkriva te informacije da će biti hapšenja na internetu. I koje niko ne može da otkrije. Pa čekajte, Assange, čiji je Assange ako se krije u Engleskoj? Pa ruski. A čiji je Snowden ako se krije u Rusiji? Pa engleski. Šta, mislim, to su proste stvari. To je ono što ja sve vreme pričam zapravo, da. I sad naravno da je Q, pa neko mora sad ovi ne... Ali taj Q ne znaju koje on postuje na forumu, anonimno. Niko ne može da ga nađe. Ma ne, danas se radi javno u stvari. Postoje planeri van sistema koji su ljudi koji zapravo ubacuju ideje u sistem, ali rade potpuno javno. Nemate vi ništa. Tu sad skriveno, to je moderni način u doba teslijanske civilizacije, krivenje informacije je besmisleno. Čak i štetno za tu organizaciju, onda organizacija se zatvara u sebe, nema provetravanje kadrova, ideja i tako da je. To sve javno raditi. I to je najefikasnije. Šta ima ako već sve javno radite, šta ima ko da vas onda nešto juri i prati, to je jedno, a drugo, stvari deluju momentalno. Zašto? Zato što mi u stvari na internetu imamo rodovsku zajednicu informatičku u kojoj kad ubacite ideju ona radi sama. I ona, pošto tako radi i naučni zakoni, nemate nikakvu propagandu, recimo matematike, da je 2 + 2 4. Šta će tome neka propaganda? Ili propaganda Pitagorine teoreme. A na kvadrat plus B na kvadrat. Ti gradi kuću bez Pitagorine teoreme, tvoja stvar. Da ćeš stići do drugog sprata, vidjet. Razumem? Mislim, jeste. I to je ta, znači ideje imaju matematičku prirodu, a matematika je u stvari osnova fizičkog sveta. Znači ti ne moraš da poštuješ zakone ili ih ne poštuješ ako ih ne znaš, ali ih poštuješ bez obzira što ih ne znaš. Znači ti probaš nešto protiv, međutim to su neprekršivi božanski zakoni kojima se bavi nauka. To ljudi ne shvate da naučno doba i naučna duhovnost dovodi kvintesenciju religioznosti u prvi plan, a to je da postoje zakoni kozmologije, fizike, fizičkog sveta, to je metafizika, to je domen zakona fizičkog sveta koji su u stvari božanske prirode. Ja se borim u stvari za pravu religioznost. Protiv ovih političara koji su kao religiozni. U ostalom, kako se zvala metafizika pre metafizike? Pa da. Prva teologija, tako? Pa da. A kako se zvala nauka pre nego što je 831 Englez uveo ovo scientist, naučnik, od sciencija nauka latinske, pa izva englesku reč, pa prirodna filozofija, naravno, nisi ti mogu da budeš... Bekon je pisao o tome, znači... Avogadro, hemičar, piše filozofiju hemije, to danas nikom ne pada na pamet da spoji hemiju i filozofiju. Ali u tim dokumentarcima pominje se da i svetske elite uzimaju određenu drogu koja se zove adrenohrom. Pa evo kako Miloš izgleda, on je na adrenohromu. Ja imam 350 godina, samo vi to ne znate. Znao Saint-Germaina još iz starih dana. Kako ne? Mi smo bili stari drugari. A Kaljostro! Šala na stranu, ali hoću da vam kažem ko je Q.
Ko je Q? Britanska kraljica. Britanska kraljica? Tako je. Britanska kraljica je najpoznatije slovo Q na svetu, odnosi se na Queen. Pa da, Queen. Znači, da li je to band Queen koji više ne postoji u svakom slučaju, ali Queen. A kada okrenete, dakle imate ono malo Q, pa kada okrenete to malo Q, dobijete B, Queen of Britain. Tako da, u svakom slučaju, ona, pošto više nema obaveze, predala je, ajde kažem, skipter svom unuku i više ima samo protokolarne obaveze, njoj je prosto stalo da konačno malo uživa, da ima neku razbibrigu i onda jednostavno plasira određene stvari po određenim forumima na deep webu, dark webu i tako dalje, jer ona je, da tako se izrazim, jedan od najpoznatijih ličnosti daljašnjice, mislim. Ne bih želeo da prejudiciram, da prosto citiram Beatlese, koji su rekli da su u nekom trenutku popularniji od Isusa Hrista, pa je onda počelo spaljivanje ploča njihovih i tako dalje, a ja mislim da je britanska kraljica u današnje vreme uz Trumpa i Putina u ovom trenutku, koji su njeni bukvalno, ajde kažem, papiti, lutkice za upravljanje, jednostavno najpoznatija osoba na planeti Zemlji. Što da ne, ona ima pristup svim tim forumima, tako da Q je zapravo Queen. I zato ima informacije nekad iz prve ruke, nekad čak i tačne. Pa nekad i tačne, a nekad namerno hoće da vidi kako će ljudi da odreaguju i tako dalje. Mislim, to je to. Mislim, naravno, oko tih hapšenja, šta vi imate? Vi imate jedan simulator. Znate, kao što imate flight simulatore, gde učite da vozite određene supersonične avione i tako dalje. Tako i ovde imate simulator određenih kriza. Dakle, simulacije u odnosu na delovanje pandemije, na delovanje virusa, gladi, rata i tako dalje. Hajde imamo kako će narod da reaguje sada kad najavimo hapšenje Billa Gatesa. Da. To je vrlo interesantno. Niko nije najavio hapšenje britanske kraljice. Je li tako? Mislim, ko može da uhapsi britansku kraljicu? Jeste razmišljali nekad na tu temu? Pa niko. Niko ne može da priđe britanskoj kraljici. Iako je ljudožder, ovde Dragan Jovanović kaže da ona pojela 80.000 dece, pa smo se svađali, on kaže, nisam rekao 80.000, nego 40.000, rekao, dobro, bar bi se ugojila i bilo i debele dece, rekao, ne može onako liniju da ima sa toliko hranom. Ali što se tiče adenohrona kao nekakve sintetičke droge koja se faktički dobije od adrenalina, koje prosto luče uplašena deca i šta znam, tako otprilike neka priča, pa to je prvi put se to spomenulo 1962. godine. Dakle, 1962. godine Kennedy, još to bi izašao jedan strip, američki strip, ja pokušam setim kako se zove sam strip, neki Gate, ne znam, neka kapija u pitanju, ali ne znam tačno šta je, i prvi put se pojavljuje, ne pod tim nazivom, ali jednostavno taj proces kao plašenja dece zbog toga. Pa onda imate, recimo, Mi deca sa stanice Zoo. Isto onako jedan vrlo tužan roman, prosto film i tako dalje. I opet imate taj adrenalin koji se prosto luči kod dece i tako dalje. Jako mnogo toga ima. Sad, da li tako nešto postoji? Iskreno, ja sumnjam u to, nisam siguran. Ono što znam sigurno da postoji, to je uzgoj dece koji nemaju ni matični broj, niti bilo šta drugo, zarad transplantacije organa određenih moćnika, zarad zamene krvi. U tom smislu da. Dakle, postoji ti kampovi u Južnoj Americi naročito, a imamo i u Italiji. Nama je najbliži takav kamp u Italiji. Mislim, to je de facto tako. Ja sam bio pa sam video neke stvari koje ukazuju na to. Ali sad, znači, kad je upituju transplantacija organa, znači tamo nekom Rothschildu ili već, ne znam, Rockefelleru ili prosto nekom moćniku fali jetra, dakle, svi znamo da jetra, slezina, pankreas, to su organi sa kojima se jako brzo umire, odnosno bez njih. Jetra, recimo, kada otkaže, imate 24 časa života, slezina 48 ili opet 24. Dakle, tako da za te brze transplantacije u svakom slučaju to služi da bi produžilo život takvim ljudima koji, ja ne opravdavam to. Ja mislim, sa etičke strane je to užasno kriminalno, horror film, ali s druge strane to je nešto što bih mogao da posumnjam da je zaista tako i za neke stvari imam informacije da je zaista tako. Da li Mick Jagger menja krv svake godine? Da.
Znači, to je on prosto javno priznao, nije to ništa čudno. I mnogi drugi umetnici su isto išli tim putem. A, mislim, umetnici, ljudi koji imaju finansije za tako nešto, promene 3 puta godišnje krvi, onda jednostavno pola nekakve koncertne sezone provedu na ozbiljnim narkoticima, ponovo zatruje organizam, pa se ponovo čistimo i opet menjamo krv. Da, ali adenohrom kao takav, mislim da je to opet maslo, ajde kažem, informativne agencije britanske kraljice koje tako voli da se pozabavi malo sa čovečanstvom i kako će to da funkcioniše. Pa evo imamo sad te neke nove okolnosti, imamo US Open koji se igra bez publike, Cincinnati prethodi tome, eto, naš Novak Đoković je osvojio to, i mislim, to daje jednu totalno drugu prizmu na sve, što je rekao profesor na početku, vi više ne morate da imate kancelarije. Ja već 5 godina određeni ljudi govore, mislim, znaju, ja pričam o tome da nisu potrebne vizit karte, da je lična karta čista glupost, i s druge strane da vam uopšte ne treba kancelarija. Pa da. Vi sad imate i ubijanje tržnih centara, znači polako i tržni centri neće više postati. Da, to je veliki trend u Americi poslednjih 15 godina. Tako je. A mi to imamo ovde. Mi smo ovde, dobili smo tržne centre poslednjih 5 godina, ja mislim da se nikad više tržnih centara... I još grade. I još grade. Ali, sad to sve prelazi na e-commerce, tako, idemo na internet prodaju i najviše će ići internet prodaje. Baš je zato i napravljen ovaj COVID kao pandemija, da bi se ubile radnje i ubili privrednici. Dakle, privreda je ono što je nam problem. Srbiji sigurno problem, ali problem i regiona. A ono što Privredna komora treba da radi, Privredna komora Srbije na čelu sa Markom Čadežom, budućim ministrom, jednostavno ne radi. I zato je neko morao da uzme stvar u svoje ruke. Zato postoji jedan centar koji se zove VBS, dakle, VBS centar, a taj centar je preuzeo bukvalno ono što Privredna komora treba da radi, da bi sačuvao male privrednike, mala i srednja preduzeća, određena domaćinstva, poljoprivredna gazdinstva, koje su na pragu propadane, jednostavno Vučićevih 100 evra i ove minimalci za zaposlene pa 60% i tako dalje, štampanje dinara dovešće do inflacije. To je ono što sam već govorio, mi štampamo novac bez pokrića, konstantno. Privreda je nama u decembru ljudi u potpunom haosu. Znači već i pre, novembar, to će se osetiti, znaće se kojim putem ide. Kao što smo u decembru 92. znali šta nas čeka 93. Ja vam tvrdim da ćemo ove godine u decembru znati šta nas čeka 2021. koje će biti kataklizmično. Kataklizma sledeće godine. Apsolutno. Ekonomski kataklizma, nezaposlenost, glad, možda i neki embargo, vidjet ćemo, mislim da nam se to sprema. To, Miloše, samo u slučaju da dostojni Srbije ne uzmu vlast, da Dušan Duđer ne bude premijer ove vlade gde će Lučić i Radišić i Mila, to je ta vlada spasonosna, pa ja ne vidim drugi izlaz, pravo da ti kažem. Dobro, ne znam, mislim da bi to trebalo pitati njega, mislim, iskreno, ja sam i prošli put rekao, a za tu vladu, ja bih volio da se pitao. Obezbeđujemo adenohrom, ali veštački, koji se pravi u Kini, to je u stvari oksid adrenalina koji sprečava hipoglikemiju, to radi i sam organizam. Može da se vadi iz dece, ali ne mora, brate, može to se napravi u laboratoriji i da se prodaje bez problema. Nije to nešto. Ali ta stvarno propaganda neverovatno jaka. Zašto? Zato što ljudi mrze one koji su lepi, bogati, pametni, mladi i dobri. Ljudi iz nekog razloga, postoji to što kažu protestanti, s čim se ja ne slažem, ali ih citiram. Protestanti kažu da je Bog stvorio čoveka sa ugrađenim zlom. Znači da zlo ne može da mora se deinstalira, kao što ne može da telefon deinstalira se. Znači, eto to. Ja mislim da to nije tako i da više znanja obezbeđuje nama i uvid u stvari u kosmološku etiku koja je objektivna. To je delovanje metafizičkih zakona koje mi možemo da spoznamo i onda zašto bismo radili protiv sebe? Jer ako radite tako da uzimate nepovoljne posljedice zakona po jedan pojedinačni sistem, znači da radite destrukciju ili disharmoniju, onda to
ima svoje domino posledice i na vas. I to je to što se crna magija vraća. To svi kažu, maga, ako ti pošleš crnu magiju, treba mnogo da si veš, da se tu opereš. Ili recimo što indijski guruji, ako oni leče, oni preuzimaju u stvari bolest na sebe. Ramana Mohariš je umro od raka, ali on je svesno rekao, kaže, ja to, to su ta viša znanja u stvari koja naučna duhovnost treba da odsvoji, ja mislim, i koji mi ovde u Srbiji ćemo da napravimo. Malo banalno opisano u onom filmu Zelena milja, dakle da, to je dobar film. Se preuzima na sebe bolest, onda prosto mora da se izbaci dalje u kosmos ili prosto da se čovek samo isceli, ako to već zna. Međutim, jednostavno dođe do određene zamora materijala i onda jednostavno samo iscelenje više ne funkcionira. Ali šta je onda istina oko pedofilskih lanaca na zapadu, pošto Epstein je preminuo u zatvoru? Pa sad, da li je on određeno devijantan u svakom slučaju, ja pretpostavljam da jeste, ali on kao tako devijantan odigrao određenu ulogu. I nema tu neke preterane različitosti u odnosu na neke druge devijacije, recimo kod oca Pahomija, mislim, ili kod Porfirija i tako dalje. Mislim, to su iste devijacije, pedofilski lanci. Pedofilski lanci postoje pa još od nekog, od uvek, da kažem 12. veka zvanično, ali su bili u antičko doba prisutni. Određeni vladari su prosto volili da seksualno opšte sa malim dečacima. Tako je, car Tiberije, između ostalog. Ali jednostavno to, kao kad kažete, ono najstariji zanat, znači prostitucija. Prostitucija je postojala uvek. I nije to ništa čudno, tako i ovo. Samo što jednostavno određeni moralni zakoni pretočeni u određene zakone koji su državni, da kažem, međunarodni zakoni, su određene stvari zabranjivali. Ali to je pružilo dodatnu podršku. Znači, koliko god su, recimo, zvanično zabranjeni, vi onda imate ekskluzivitet i način da to više naplatite ili da u određenim krugu i da samo određenim krugovima je to dostupno. I onda se time stvara fama oko toga. Znači, ja sam inače pričao i pobornik sam toga, onaj zec sa šargarepom, mislim, stavite šargarepu ispred zeca, čitavo čovečanstvo, taj zec, trči za tom nekom šargarepom. Ali ste pre toga rekli da slanina ne valja. I slanina nikako nije dobra. I nemojte jesti slaninu, i slanina je katastrofa. I to se dešava danas i sa ovom ishranom, tako isto i kod ovoga. Znači, slanina ne valja, stvara holesterol ovakav, onakav, zašto? Pa više slanine za mene. Mislim, to je sistem. Tako je i ovde. Znači, zabranimo zakonski Namblu, tako znamo šta je partija Nambla, zabranimo zakonski delovanje pedofila i šta? Onda imamo podvođenje na visokom nivou. Ali zašto na vrhu sistema često ima tih političara i moćnika koji su devijantni? Pa, zato što nisu oni ništa više devijantni od onih koji se ne vide da su devijantni, ali oni imaju novca da plate i oni su u centru zbivanja, u centru pažnje. Ko vam kaže da tamo neki umetnik koji sedi u nekom memljivom podrumu slika neke slike inspirisan seksualnim orgijama sa malim dečacima, nije devijantan koliko i taj neki političar. Ali za njega se ne zna, njega ne vide, kao što ne vide ni prosto neke druge. Vidite, tendencija je takva da kao što je određeno da je, ajde da kažem, pederastija, odnosno pripadnici LGBT populacije, su do pre izvestnog vremena karakterisali kao bolest. Pa onda su rekli, oni su malo detinjasti, infantilni, oni su nezavršene ličnosti i tako dalje. To dolazi od nekog posttraumatskog sindroma, u detinjstvu, šta znam, razvoja ovoga i onoga. Pa na kraju imamo kod koji definiše i u astrologiji, postoji kod koji definiše homoseksualce, ili biseksualce, ili čak transseksualce. Da li to može na osnovu natalne karte da se vidi? Na osnovu samo natalne karte ne može da se vidi ništa osim potencijala. Znači, na osnovu natalne karte prvog solarnog povratka i posljednje prenatalne eklipse, to je sveto trojstvo. To se ne razdvaja. Dakle,
te 3 karte se gledaju istovremeno, plus naravno određene tehnike koje se koriste kao što je progresiranje horoskopa, tranziti koji su uobičajeni, dakle sadašnja situacija i određene transmutacija, i tako da se izrazim, određenih progresija, dakle sekundari, tercijari i tako dalje, to će govoriti o tome koliko će se potencijal aktivirati, koliko će se on ostvariti, ali se natalna karta nikad ne gleda sama, jer to je samo skup potencijala. Dakle, Tešo, ti možda imaš natalnu kartu da budeš astronaut, ali džabe, Srbija nema kosmički program. I mislim, ti si rođen ovde i nisi na vreme shvatio da bi možda u Kinu trebao da odeš sa 5 godina, da tvoji roditelji nisu. Tako da, bez obzira na potencijal astronauta, nećeš to realizovati, zato što jednostavno prvi solar ukazuje da nema realizacije tog potencijala, ali ima realizacije nekog drugog. I zato je prvi solar važan. No, ja vam samo pokušam da skrenem pažnju da određeni ljudi koji su u žiži javnosti, u centru pažnje, koji su na vrhu nekakve političke scene, ali prosto i koje su javne ličnosti, oni imaju određene zadatke, da određene stvari, aj tako reći, popularizuju. I kao što je, kažem, pederastija bila bolest, dakle u nekakvom međunarodnom zdravstvenom sistemu, pa su onda izbacili i rekli da to nije, ja verujem da će se ista priča dogoditi kroz izvesno vreme i kad je u pitanju pedofilija, s tim što će to prosto ići sa pomeranjem granice. Dakle, nećemo više imati 14 godina i 1 dan je dozvoljeno za određene seksualne aktivnosti ukoliko ta osoba izrazi želju za tim, nego ćemo imati pomeranje granice na 13, pa na 12, pa ćemo reći puberte da nas počne rat hormona sa 10 godina, dakle sa 11 već može, pa ta granica će se pomerati. Jednostavno, ona je i postavljena je od strane ljudi, ali će se lagano pomerati i onda će u žiži javnosti dolaziti neke druge anomalije, neke druge devijacije. Znači, nije ovo najgore devijacije. Samo šta će tu prosto biti, što biti nekakva vrsta snafa, da ne prejudiciram, ali i to je moguće. Ti filmovi se, recimo, jako skupo plaćaju danas. To su filmovi gde neko ubije nekoga. Da, prilikom seksualnog odnosa rešava se određeno ritualno ubistvo koje se snima i to su takozvani snuff filmovi. Samo što postoje takozvani soft snuff, to su gde samo dolazi do sakaćenja, dakle od recimo sečenja žiletom preko sečenja određenih delova ekstremiteta, prsti, ušiju i tako dalje, do jednostavno ritualnog ubistva gde ljudi bukvalno ostaju bez glave ili prosto bez života. A ko to pravi i zašto pravi te filmove? Pa sad, ko ih pravi? Pravi ih oni koji tamne strane ljudske duše. Koji žele da zarade novac. Znači, jednostavno, uvek je motiv novac. A ko ih pravi? Iskreno, ja producente toga ne znam. Znam da to postoji. Ne, da li su neke kriminalne organizacije, bande neke? Ma kakve. Dakle, kriminalne organizacije mogu da se koriste samo za određenu vrstu distribucije. Znači, oni mogu biti samo distributeri jer imaju te kanale kojim se recimo i diluju narkotici u onim što kažu poslednjoj ruci, ne u prvoj. A sad, ko je prva ruka pravljenja ovih filmova? Pa ja verujem opet oni koji jednostavno mogu da obezbede uslove za tako nešto ili za tako snime i u krajnjem slučaju vi posle treba nešto da uradite sa tim telom, tako, znači morate da prosto sklonite dokazni materijal ili da se to predstavi kao nekakvo sektaško ritualno ubistvo, što se najčešće predstavlja tako, pa se izmišljaju neke organizacije koje se bave, ne znam, nekim satanističkim ritualima, zapravo sve je uređeno da bi se snimio jedan takav film, koji će možda pogledati 10 ljudi, platiti milione evra, dolara, švajcaraca za tako nešto. Znači, bukvalno, za jedan kratak film 25 minuta cena je oko 15 miliona. I to je ekskluzivni gledalac, svako plati po milion i samo da vi to pogledate. Tako je. Ja sam živeo 30 godina u Titovom socijalizmu u kome nije bilo ni pornografije, ni prostitucije. Znate da je Lav Trotski pisao
Ta je prostitucija u stvari bolest društva koja se preslikava na pojedince i to na žensku populaciju, ali dobro i na mušku, pošto ne mogu same žene da budu prostitutke, moraju da učestvuju tu i muškarci. I to je tačno, da. Ok, i on je smatrao da će u socijalizmu to prosto nestati kao i svi drugi oblici kriminala. Zamena za to prirodno nestajanje bila je zabrana. U socijalizmu niste mogli da vidite golu ženu nigde, ni u jednom časopisu i u novinama nigde. I ja sad tako iz tog socijalizma i sa tim, da kažem, patrijarhalno-socijalističkim uverenjima da je svet divan, da treba raditi, da će država doneti sreću čoveku na taj način što on ne mora da se brine o materijalnim pitanjima, nego nešto da radi duhovno, da se školuje, školovanje besplatno. Ja do doktorata nisam platio osim ručka komisiji, nikad ništa. Pogledajte, danas pošto je doktorat i tako dalje. I odem ja u Amsterdam pa i pitajte Sinišu Malog. Da, pa ne, 5.000 je, kaže, doktorat ako ti pišeš, ali ako ti ne pišeš, onda je skuplji, oko 10.000. I uglavnom odete u Amsterdam. I šetam se sa lamom, tibetanskim, dobom, tuko, uđemo mi u Red District, crveni distrikt, gde su žene u izlazima i to. I sad, kako ja to doživim? Kao slobodu. Pa to je, mislim, imao sam... Mlad sam bio, 20. Red zone, ono. Da, kao to, meni... Oni kanali. Lama gleda i kaže, a on prvi put došao tu zarije, kaže, ovde je još uvek ropstvo kod vas, kaže na zapad. Ja shvatim žene u izba, to su robovi, tako je bilo i pre 5.000 godina, isto, samo što nije bilo izlog od stakla, nego... Znači, njegova percepcija roblje, ja se osvestim tog sekunda. Pa haremi samo su ovo... Su roblje, to je jedan stari oblik koji je samo prenet u današnje vreme. I ništa drugo, tako da cela ova medijska priča, pa to je moglo da se priča svih ovih vekova do sada, kao i danas, nego internet, pa onda jako veliki broj ljudi dođe do informacija. I u stvari, tu vi vidite da postoji upravo nešto što se zove taj kosmički kod, koji nije ništa drugo nego elektromagnetsko polje oko DNK, to je u stvari naša duša. Naša duša je po meni kompleks elektromagnetskih talasa objedinjen internim vremenom, da bi imao jedinstvo i da bi delovi bili simultani, a to interno vreme nije ništa drugo nego ja, sopstvo ili ego. To kad se raziđe, a to je druga smrt. Prva smrt je diskarnacija duše iz tela. Druga smrt je razindividualizacija. Kada duša više nema individualitet. U tom odnosu je kod tih ljudi nešto poremećeno. Jer vidite, može recimo neko da bude duhovno bolestan, a duševno zdrav. To su svi političari. Su duhovno bolesni, a duševno ili ubici. A duševno, pazite, Hitler, on, da je bio duševno bolestan, kao što tvrde, pa ne bi ga niko slušao. Ne bi 2 minuta niko s njim razgovarao. Ne, on je duhovno bio bolestan. To je ta. A može i obrnuto. Možete duhovno da budete zdravi, a duševno bolesni. Zašto? Zato što su emocije ionske struje koje idu kroz nerve i one deluju odozdo na misao koja je elektromagnetska. Misao je slika. I tu može da dođe do poremećaja. To se meni desilo. Zato sam bio bolestan. Pa ja to pratim, mislim na sebi, ja sve ispitujem da bi imao doživljaj. Jasno. Ne na objektu, nego jasno. Misao je ništa drugo nego projektovana slika, faktički. Univerzalno projektovana slika, ništa drugo. U frekvencijama koje prosto naš mozak može da obradi, da ih postavi. Zato, to je ona priča zašto Grci nisu imali ništa, mislim, nula, jel? Pa da, ovo što mi mislimo da je čvrsta materija, ma da, to su u stvari vremensko-prostorne oscilacije, formacije koje su snižene na nivo da mi možemo da ih percipiramo. Inače, sad kad biste ušli u ovaj sto, vi bi isto videli što i na nebu, neke svetle tačke sa velikim prostorima između. Mislim, znate, gde je elektron, gde je atom, pa to je ogroman prostor. Znači, samo pitanje rezolucije. Znači, ja sad kad bi imao nisku rezoluciju za ovaj 100, ja bi isto video kao kad bi imao visoku rezoluciju za nebo, ja bi onda video klasičnu sliku. To bi se sve lepo spojilo, evo u ove oblike koje vidimo. I to je to što mi projektujemo kao vremensku promenu. Vreme je stalno jedno isto, a prošlost i sadašnjost je samo rezolucija, prostorna faza. Promena prostorne faze je pokret, vreme je uvek sadašnje, u ovoj tački i u ovoj, ali se menja faza. Prostorno, znači samo se menja ugao. To su osnove nove fizike na kojima je radio Tesla, na kojima radi jako veliki broj tesijanaca danas u svetu. Oko 50.000.
po mom broju ima ljudi koji to su inženjeri koji preskaču, da kažem, prave bypass u odnosu na ove pogrešne teorije, kao što je teorija relativnosti, to je rekao Stalin za teoriju relativnosti i za Darwinovu evoluciju. Nedokazane teorije. Sjajno. Da li smatrate da je možda zloupotreba Teslinog imena što je kompanija koja proizvodi između ostalog električne automobile nazvana po njegovim imenom? Elon Musk. Pa jeste, znate u kom smislu je to netačno, što to jeste električni automobil, ali on ne ide na radijantnu energiju, na Teslin izum, nego ide na to što punite bateriju, samo je jako dobar. Ali ima tu mnogo Teslinih izuma ugrađenih u samo, počev od motora, pa sve su to Teslini izumi, mislim, koji su povezani sa indukcijom. Tako da, u suštini to jeste zloupotreba, a s druge strane, kako bih rekao, ima i svoj dobar izvod u tome što je to neverovatna propaganda Teslinog imena. Jer on je u stvari preko automobila ponovo uveo u svest mnogih ljudi izučavanje Tesle. Jer kaže, čekajte, to Tesla auto, pa šta je to, pa tap, internet, ukuca želju u Google, to je sad, mislim, obrazovanje će sigurno da pređe na internet. Apsolutno. Onoga trenutka kada uran kroči u blizance, to će se desiti. Mi ćemo imati jedan pripremni period kada uran bude došao nekih 25-6 stepeni bika, dakle tamo negde oko Algola, gde će urušiti kompletan sistem, ne samo ekonomski, nego će i prosto sistem učenja i svega ostalih, te neke nove tehnologije će doneti učenje na daljinu, učenje putem interneta, ja predviđam 6, 7G, 9G mrežu, zašto da ne, u ostalom tako ćemo možda u nekom trenutku posredstvom takve neke tehnologije uspeti da se projektujemo, da ne moramo više da letimo avionom, trošimo gorivo, zagađujemo atmosferu i sve ostalo, nego samo ćemo se projektovati tako, imat ćemo neke pasoše, nešto iznad biometrije, sad vidjet ćemo šta i kako smo mogli da vidimo nekim filmovima. Međutim, Tesla je mračna energija, dakle svako ko je prosto se koristio njegovim imenom neiskreno ili na bilo koji način nije razumeo ono što je on potencirao, već je jednostavno to razumeo na neki svoj fluffy bunny način, jednostavno je stradao u tome. I ozbiljne su posledice bile. Međutim, sam način propagiranja Tesla od strane Elona Muska, dakle putem autoindustrije, ja bih napravio komparaciju sa recimo Mendelsonom i Johannom Sebastianom Bachom, jer da nije bilo Mendelsona i prosto ne bi bilo ni Bacha, odnosno ta kantata o kafi čuvena Bachova je ponovo vratila Bacha u žižu. I da je Mendelson bio vegan, da nije bio mesožder, ne bi ušao u mesarnicu i ne bi mu mesar zavio u Bachovu partituru. Tako je, upravo tako. Znači, on je pronašao Bachove partiture u mesu, dakle, koje je bilo zapakovano za njega i on kad je otpakovao meso, odnosno da li je on ili prosto neka njegova tadašnja žena, zaista ne znam, on je na krvavim notama video nešto što mu je privuklo pažnju, ne znajući još šta je, i počeo da svira. Bilo je ovo je potpuno genijalno i tako je vaskrsao Bacha. Tako da je i Elon Musk već malo zaboravljenog Nikolu Teslu vaskrsa u tom nekom medijskom prostoru, u medijskom smislu. Danas ceo svet zna ko je Tesla, najpre zahvaljujući automobilima, ali eto postoji neki band krajem 80. godina, su imali neki 7-8 albuma. Heavy metalci. Tako je, heavy metal, glam rock, heavy metal band zvani Tesla, gde su oni svi bili elektroinženjeri, zapravo, i oni su smatrali da je Tesla nepravedno zapostavljen u elektrotehnici i zato su nazvali band Tesla, ali isto tako se i on spominje u određenim recimo magijskim knjigama, grimoarima, pa čak evo imamo ovaj film kako se zove Sorcerer's Apprentice, odnosno Čarobnjakov šegrt sa Nicolas Cage-om, gde se koristi Tesla coil. Dakle, navojnice koje je Tesla pravio i magnetno polje obrtno se koristi tu za proizvodnju električne energije, kojim na kraju ta zla čarobnica Morgana biva pobeđena elektricitetom, odnosno Tesla coil je taj koji nju pobedi, jednostavno to je spoj umetnosti i nauke koja stvara magiju
čak i kroz taj film to možemo da vidimo. Tako da Tesla se ponovo vratio na velika vrata. A da li je osnivač te kompanije Tesla Elon Musk član tajnih društava? Pa ja to ne smijem da kažem, to bolje pitati. Ok, to da, ne smije da se otkriva. A kako vi komentarišete njegovu tvrdnju da će za 10 godina ljudski jezik biti prevaziđen? Svi jezici, znači azbuke svih jezika, uključujući i jezike koji imaju slikovna pisma, kao što su kineski, gruzijski, ne znam, jermenski, ovako, onako, imaju, kako bih rekao, samo 2 simbola koja funkcionišu u kompjuterskom svetu, a to su 0 i 1. To su u stvari simboli Boolove algebre koji su iskorišćeni za kompjuterske jezike. Znači, šta se desilo? Svi su jezici pojednostavljeni u pisanom smislu, čak bolje nego što je to uradio Vuk Karadžić, a on je uradio pre toga najbolje. Ovo je za još jedan stepen, da kažem, savršenije. I imate prevodioca, znači imate Google prevodioca koji kad se bude ugradio u telefon, imat ćete direktno prevođenje s jezika na jezik. Znači ja govorim na srpskom, čovek govori na kineskom, ja čujem kineski. Neće više biti potrebe za prevodiocima. Nikakve potrebe, da. Zanimanje više neće biti potrebno. Šta je znači uradila nauka? Bog je pomešao jezike, a Tesla je omogućio da se jezici ponovo svedu na jedan univerzalni jezik. To nije moglo da bude Esperanto, zato što Esperantom nije govorio nijedan narod, imao je vrlo, da kažem, suženu leksiku i tako dalje, ali bio dobra jedna ideja, jako odlična ideja. Platforma za ovo, da. Ali ovo se sad desilo. Isto kao komunizam ne može da bude politički, ali tehnološki može. Ako imamo slobodnu energiju, ako imamo prenos rada za egzistenciju ljudski na veštačku inteligenciju i možemo da sintetišemo materiju po etarskoj fizici direktno iz elektromagnetskog spektra, imamo tehnološki komunizam, imamo čoveka koji se bavi duhovnim uzdizanjem, imamo pravu humanu komponentu društva. To je teslijanstvo i to ljudi treba da shvate da je to jedini put. Da se dođe do tog duhovnog cilja, s tim što bih ja ovde rekao da u tom slučaju Tesla i ovi koji jednostavno se bave tim sinkretizmom jezika su zapravo skinuli vavilonsko prokletstvo, jer vavilonsko prokletstvo je bila razlika u jezicima. Tako je. Tako da ovde imamo skidanje vavilonskog prokletstva i nadam se da će i Srbija imati vraćanje sopstvenog egregora, kada Srbi spoznaju da je Srbin duhovna odrednica i da nema veze sa pravoslavljem. Tačno. I to je to. Tako da naučna duhovnost ostvaruje ono što su religije obećale, ali nisu uspele da urade. Gospodine Abramoviću, gospodine Dimitrijeviću, hvala vam se. Gospodine Tešo, hvala vam. Hvala Tešo. Hvala. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija aktualna produkcija Balkan Info. Hvala vam što ste nas gledali. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.